Ljudi, dobrodošli u podcast Ink. Da si džape, 100 godina. Hvala, brate, što si nazvao. Drago mi je što ste se odazvali. Kakvi ste, brate, šta ima? Da, uvek dobro je. Ajde, ti Charlie prvi. Ako mrtvi, ja ste ko prsan. Tu sam, držim se, brate. dobro je sve, super je sve. Ekstra. Ne žalimo, bio mi je, sajde uzdravlja. Bio mi je, brate, tvoj pobre skoro u podcastu kao gost, Kulić. Kaže, Kulić. Brate, ja sam, kaže, rodom iz Leskovca. Kako, brate, nisam znao da je on iz Leskovca? Kad sam se tovirao kod njega, ja kažem, kako ga kažete, ono, č, jebote. On mene maltretirao ceo dan da naučim to, če, jebote, č. Čučka. Slušaj, to može uživo, znači, znaš, ja naplaćujemo te časove ovde, znaš. Tvrdo če, brate. da. Tako da, znaš šta, znaš da mi napiše to če? Da, može, znam, stvarno znam, C i Š samo spoji, to je sve. ja sam Kulića, Jovana, upoznao na konvenciji 2015. godine u Beogradu, znači, nisam znao da, mislim, šta znam, tad smo se našli, bili smo tu blizu štando, nismo baš bili štando štando, ali smo bili blizu, i ništa, tamo smo se malo družili, ali nismo stigli da pričamo nešto dublje, i pošto je on radio, ja sam radio. Nakon toga smo se mi nešto čuli, i on mi kaže, ej brate, ja dolazim u Leskovcu, ja sam zapravo tuda. Tako da, eto, tako sam i se znao da je on iz Leskovca zapravo, tako da, eto, baš ono, dobra plejada tatu majstora iz Leskovca. Da, nisam znao. I on, i Marko Stamenković, i tako dalje ima. Ja za Marka nikad ne bih rekao da izdači. Jeste, tu. Baš mi Kulić rekao kad sam bio kod njega da je Marko Stamenković. Oni su školski drugari, oni su išli u školu zajedno. Kulić i Marko. Prepisivali jedan od drugog. brate, ako nisi zvao Marka, zove ga obavezno. E, čuo sam se s Markom, nego on je, brate, stalno negde, znači vremenska razlika je velika i nikako da uklopimo. Jeste, tako je. Tako on u Kini, Dubaju i tako dalje, Tako da, retko ga dolazi negde, brate. U Leskovac, ali tu je po nekad. Jet Li sa AliExpressa. Da. Milane, za početak reci nam nešto, brate, malo više o sebi. Koliko se baviš tetoviranjem, brate, gde radiš? Brate, uf, imamo li dovoljno vremena? Naravno, brate. šalim se. Pa ugratko ću, znači, ja sam 2007. prvi put uradio tetovažu, znači na nagovor prijatelja. Tad su bili popularni, imao sam neku satelitsku televiziju u kući, znači imao sam prilike da gledam onaj Miami Ink i LA Ink, i to mi je od kad znam za sebe crtam, znaš, i šta znam, tad mi je bilo zanimljivo to što oni tamo rade, i vidio sam da to zapravo nije ništa komplikovano. U početku mi je bilo samo zanimljivo, nikad nisam video mašinicu za tetoviranje uživo, i bilo mi je jedino nejasno to kako oni vide kad se ona boja razlije dok boje, i to se pošto tamo baš dosta često su boji radili, one tetovaže old school i sve ostalo. I u nekom trenutku na nagovor prijatelja odem ja da kupim opremu u Niš, i tamo sam imao sreće da naletim na Batu iz Dalpasta, tu od Bratislav Stanković, ona je baš onako legenda tetoviranja. I eto, imao sam prilike da mi on objasni neke stvari kako to funkcioniše. Znači, u tom trenutku bio sam završavao sam fakultet, znaš, na četvrtoj godini sam bio. I teo sam samo da zaradim neki dinar, znaš. Uvek kad si u tom periodu treba ti, u tim fazama treba ti pare, znaš. I on mi kaže, pa znaš šta, brate, ti možeš polako, znaš, ako imaš talent, ja ću ti pomognem, pa ćeš ti studio da otvoriš i sve to, znači. A ja kažem sebi, znaš, uopšte me ne zanima se bavim tetoviranjem, znaš. Ali, eto, kad sam uzao tu opremu i kad sam uradio možda dve tetovaže, ajde i tri, možda ja sam znao ću se bavim ovim. Tako da, eto, jednostavno, tad je krenulo. Dve godine sam radio u kući, posle dve godine sam u Leskovcu otvorio studio, znači 2009. godine, i tu sam i dan danas, evo sad sam u tom studiju. Tako da nisam se pomerao odatle.
A ja se, brate... Kada hoćeš da se baviš tatoviranjem? Kudećuve da se baviš tatoviranjem? Ma, de, de, kako, jest, jest. Brate, ja sam iz Vranja i ja se sećam, ja sam bio, brate, on, mislim da u Culture sam iz vaše tržne centra. Da. Tamo da, bata bio imao studio, prodavao i boje. Ja mislim da su oni, brate... Da su bili zajedno oni Žoharčini, mislim, na početku. Jeste, da. Do 2000, ja mislim, 10. godine, tad se Žohar odvojio. Ako da. Se dobro sećam. Sećam se da su bili organizovani, brate, kao i konvencije, brate. Jeste, da, oni su tad organizovali, to je, znaš šta, ja sam bio na jednoj njihovoj konvenciji, tad sam počeo da tetoviram, par meseci ranije sam počeo da se bavim tetoviranjem. 2007. godina, to je bio decembar, ako se ne varam, bilo je gore u, ovaj, u onom noćnom klubu Čajera. I to je bila njihova, ako se ne varam, treća konvencija. Znači, prve dve konvencije, ta konvencija nije bila loša, ali godinu pre toga je konvencija bila u centru Niša u robnoj kući i to je bilo jako posećena konvencija. Oni su baš imali uspeha u tome, baš su to radili kako treba. Da, znači, znam da je bio gas. Niš je bio jedan veliki centar tetoviranja u to vreme. Znači, pa šta znam, da ja sad ne lupam godine, ako me neko od ovih malo starijih kolega čuje, ima da kaže šta ovaj priča gluposti, ali ovaj, kako se zove. To je tamo 2005. 6. 7. To je, Niš je baš bio veliki centar tetoviranja. Niš i Beograd, mislim, su bili onako podjednaki. Znači, što se toga tiče. Iako tad nisam se bavio tetoviranjem tada, ali iz tih nekih batinih priča i svega toga... Da, ja se sećam isto, ja nisam tetoviran tada, ali pamtim to, brate. Pamtim da je Niš bio jak, da je imao te konvencije. Veoma, to, brate, to bilo, pitaj Boga veoma, kad, brate. Veoma. Da, to, i to su bile internacionalne konvencije u to vreme. Znači, stvarno, velika stvar. Da. Brate, I onda pitan... jedno me to palo u vodu i par godina ništa i onda sećam se ja konvencija u Beogradu koja je bila... Po meni najbolja koja je bila, to je ona u Mixa House. A, jeste, da. Slažem se. Ta to je bila prva, jel da? Te konvencije, pa ne znam da li je to bila prva. Znam da je tu bilo Johnny Žakova. Jesi vidio šta Johnny sad radi? Da. Na koži šta radi. Ako je bio Johnny, onda je bila to prva, jer mislim da na drugoj nije bio Johnny. Ja sam bio na drugoj. To je bilo, druga je bila u onom hotelu Prestiž kod Hipodroma, jel da? Da. Mislim da. To je moja prva konvencija gde sam bio. Tad sam upoznao i Kulića i Popina i još dosta ljudi. A posle te u Prestižu je bila u Balonu, je li tako? Tako je. Da. To je ali Mixer House, brate, sećam se Mixer House, Johnny iz Podgorice, Johnny Žarkova. Sećam se Stanića. Stanić je bio ispod stepenica dole, radio neke grud, neku hobotu. Brkica bio, sećam se Brkica, radio neku lobanju u Saću. Sloba Žarko radio neko oko na leđima u realizmu. Jeste, da. Bio je Mirko iz Subotice. Također. Ja se sećam te druge konvencije kad je Mirza pokazao onaj njegov rad Dražu, brate, na leđa, ako se sećate. Ne, u stvari, ne. Naprednji deo. Prednji deo, da. Kakva ludnica, brate. Vrh. On je tad uzeo prvo mesto bez Black and Grey. To je petak uveče bio, znači stvarno, i to je ubedljivo bilo najbolja slika u tom trenutku, znači tako da. Pa jedan od jači Draža koje sam video. Da. Skoro. I brate, isto što kažem, brate, što se tiče Draže, brate, onaj Cecijev Draža što ga je radio, da do ono, isto jedan od jači Draža, ono je ludilo. Jeste, pozdrav za Cecija veliki. Također, brate, pozdrav za Cecija. Sveti, Stojivković, Sveti Stalo. Ali ja se sećam, Milan, isto, brate, ja pratim tebe dugo. Ja se sećam jednog tvog rada, brate, mislim, znači ispravim ako grešim, mislim da je bio taj tu deo rebra, brate, neki dobro. Koš, neki koš Aha. je bio, to se sećam, brate, to mi je ostalo u sećanju. To je tetovažo na jednom od mojih najboljih drugara s kim sam odrastao, inače ja sam bio košarkaš 13 godina, pa mi se to malo preklopilo sa tetoviranjem, znači, pa sam jednom trenutku morao završiti sa košarkom i da pređem na, mislim da se opredelim samo za tetoviranje. To mi je jedan od najboljih drugara s kim sam odrastao i to je koš u školskom dvorištu tamo gde živimo, inače ja nisam iz Leskovca, ja sam iz Pečenjevca, ovaj, kako se zove, i to je, ja preko puta tamo živim, brate. smiri se Charlie, ajde, čekaj. Ja kažem Pečenjevac. Od Pečenjevice. Od Pečenjevice. Tako je, da. taj koš, brate, na njemu smo odrastali, znači, bukvalno. Znači, to je školsko dvorište tamo s tim košarkaškim terenom. I jednostavno, prvo, ja sam na njemu uradio neku tetovažu. Ako se sećate, ne znam koliko ste u toku, to je ona marka, košarkaška marka End One.
Da, znam, ja se sećam. To. Znači, tetovirali smo onog košarkaša, to je jedan od njihovih logoa, onaj što kao kuca sa dve ruke i sa raširenim nogama doli. To je imao na stomaku te veličine možda. I onda on hteo to da pokriva i bio je neki izbor između dve tetovaže, da li tetoviramo Sale Đorđevića kad ubacuje onu trojku u 92. ja mislim, godine protiv Juventuda ili ovaj koš i onda smo rekli aj ovaj koš da tetoviramo. To je bio možda 30 nešto sati tetoviranje na tom. Ja se sećam. 30 i nešto sati, druže. 30 i nešto sati. Brate, to je ceo deo, ja mislim, komplet. Jeste, jeste, da. To je na pola leđima se postavio. Znači, na pola leđa, bukvalno, mislim da ne pokazujem sad. Znači, od pola stomaka do gore, da, dole i pola leđa, znači, tako da. Ja sam rekao na pola leđima. To je ostalo u sećanju, brate. To je bilo kada, brate, možda 2014. 15. godine, tako nešto. Kasnije možda malo, ali tako nešto, te godine otprilike. Da, da, tako prilike, nešto. To 15, se sećam, 16, to mi... tako nešto, jeste, jeste. Moram da vas pitam, brate, šta vam je pomoglo da napredujete u radu? Uf, aj Charlie ti, ja malo moram da odmorim usta. Aj, meni je pomoglo u radu. Pa pomoglo mi to gostovanje, što svi kažu, brate, bez toga nije bilo ništa, razumeš? Bez toga ništa nije bilo, jer znaš ti, Peđa, sam ja u početku tetoviranja i bavio se pevanjem, konobariso. Da. Razumeš, i sve to stoli, igom slučaju upoznam onaj Lazara Kotića, razumeš, čuo se s njim, kad me čar ide ti dobro, brate, batali sve poslove i kreni, znaš, razumeš, ja ono u Pazoru kažem ženi, rekao, dajmo odkaz u kafiću sve, i prvo gostovanje kod nekih Turaka u Ofenbachu, razumeš, čisto ono, otišao da uzem ozbiljnu opravu, radio s bumbarovim mašinama, ono, i tad sam prvi put uzao i pena, čeno, što je Peđi crko, posle mjesec dana. Ma koje nije bio ni mjesec dana, brate? I brate, i tako je to sve krenulo, brate, tad sam upoznao i Adama i sve, tu mi Adam dosta pomogao kad sam se šarao kod njega. Brate, samo komunikacija sa drugim ljudima, da prihvatiš kritiku i sve, razumeš, što ti danas, brate, neko kaže, brate, ne valja ti ovo, nije ti dobra svijenka, on divne noza, zove kupazonika, šta mi ti pričaš, razumeš? Jeste, jeste, upravo si. Moraš te prihvati kritika, ako ne prihvatiš kritiku, ja da nisam prihvatio kritike, sve, Ekser mi zaokruži ovako sjenku, razumije, zaokruži mi poštenu stiku, kaže, budeš li ovako čenom uradio, jebaš ti mater. Razumije, i šta ti? I ti normalno da ćeš da prihvatiš i da na sljedećem radu razumiješ da ispraviš to. Svi mi danas učimo, ja dan danas neke cake, razumiješ, trazim, neki delova kože gdje ne može da upadne koža da primi, što kaže Adam ovdje upegla ko na podlaktici. Jebem u srce kako. Razumeš? I bez toga, bez kritika ne može ništa, brate. Ja kažem, ima ti ljudi, mislim, svi znate da ima njih koji tetoviraju po 15-20 godina, ustoje u mjestu zadnjih 10 godina, nema pomaka. Ja kažem, kad bi bio raspo 6 mjeseci da nema pomaka, svi ne bacio mašinu, idem radimo leraj, boli me dupno. Realno. Idem da krećim, brate. Idem na bauštelu. Ej, znaš šta, stvaraj konekcije na vreme, da znaš. Da, pa vidi jednu stvar, brate, isto, brate, kad ja nekom kažem da idemo na neku konvenciju van Srbije, to nije to za mene, a ti opet odeš na te konvencije, brate, vidiš ljudi što su strašni majstori. Da, tačno. Razumeš. Eto, žao mi sad što nisam išao na ovu konvenciju što je bila u Kelnu, što je bila ono elita, pa tu konvenciju, ja sam uzeo štand, bio i platio sve te od ideje, međutim imao sam smrtni slučaj, majka im preminula na letos, da. Razumeš, morao sam neke stvari da rešavam i prodam štandi, rekli su mi imaš mesto sljedeće godine. Za Gotso Fink sam dobio mesto, za Gotso Fink u Frankfurtu, što niko ne veruje kako sam ja dobio mesto, ali jebi ga, ja sam njuška, povežeš se s ljudima i bolje da sam sebi kažem, bolje me da idem tamo u aprilu, da gledam kako ljudi rade, razumeš, da. Jer šta da radim tamo, brate, toliko artista kakvih ima, kakva šansa ima. Da, bila je jaka, brat. Ide, brate, ali kažu da u Kelnu bili bolji, jači artisti bili na elit nego na Gotso Fink. Da, i on je bila jaka, brat. Tako da, na Gotso Fink ću ići sigurno. Nemoj da žališ, bit će prilike kakvi. Na elitnu ću ići sigurno, da učestvam. Nema kontesta, nema takmičenja, druženje, razmjena iskustava i svega, tako je na elit, nema kontesta, nema ništa, razumeš. Ali ti, na primjer, odeš u Frankfurtu, kontest fine, brate, onaj što je uzao best of show, one boje, ono, kako ga tako, 3 dana, pa ko da nije pustio lijepe nigdje, pa sve ti jebem. Znači,
I kaže mi drug, brate, on, sad ne mogu da sjetim šta mi je rekao, da li prvo uzme i zatvaraju kožu sa 3-5 mašinama, pa uzme 4-0 i onda pakuju boju. Ili obrnuto, ne sjećam se. Uglavnom je gledao kako rade. A to je pis, vidio se ono sve svetle, boje svetlo, plava, žuta, ovo ono, ona devojka sa sladoledom, ono, poludilo. Kaže, trunke, limpe nije bilo dok su radili. Kako? E, brate, znači, treba ti dosta rutine oko svega. Znači, kad ti radiš crno-belo i tebi ne izlaze limfa puno, ja znaš. Je li tako? Ja sam u pravu. Znači, samo ti treba rutina, oni to rade svaki dan. Tako da, znaš, principi su slični za sve, samo moraš da imaš rutinu. Kad nije isto kad radiš jednom u dva meseca boju i kad radiš svaki dan boju. Znači, postaje ti rutina, znači, tako da. Tačno. Jednostavno, sve stvar vežbe i svega toga, znači, tako da. Ja sam se sam sebi usao u živo što sam prihvatio drugara, radim na dakicu Feniksa u full koloru. Pa ne, vidi to kao priliku, nemoj to da, zašto? Znači, vidi, ja ga radim. Vidi samo kao termin, priliku. Svaki termin po dva sata, ali ja te žute naranđaste tonove, razumeš, kad vidim kad počne da limfa, to nije žuto, bato, to je crveno. Jeste, da, ali moraš da se navikneš, pa ne brini, to je... Na šta će ovo da bude? I on svaki termin kad dolazi, to sve bolje izgleda, razumeš? Pa naravno. Znači, ali moraš da se navikneš da boje jednostavno tako funkcionišu. Znači, one se mešaju sa krvlju i vrlo često ti one budu zaprljene kad ih bojiš. Mešaju se i crna, a mi to na crno ne vidimo. Tako je, jer je crna, tamna boja. Mi to na crno-belo ne vidimo. Zamisli kad kreneš da bojiš, recimo, znači ovo hipotetički pričam, to nekad i ne radiš, ali znači, ali kad bi krenuo da bojiš belom bojom, znate kad počnu klijenti koje tetovirate da kažu, a sad krvari na beloj boji, pa krvari sve vreme, ali znaš, bela boja svetle, ne može to da pokrije. Znači, isto je i sa bojama, znači, one se zaprljaju sa nijansom krvi, ali kad to prođe neko vreme, jednostavno to se opet vrati u normalu i ti samo moraš da budeš siguran u sebe da radiš pravu stvar. Znači, ako ti znaš koji ton koristiš, taj ton mora da bude isti i na koži. Tako da uopšte se ne sekiraš oko toga ako krene da bude malo drugačiji na koži, da se meša sa krvlju, da bude prljav i to se ne sekiraš i to je sve u redu. To je sve kako treba. Zbog toga je potrebna i rutina i sve. Jeste, tako da. Pogotovo što kaže Charlie, žuta, brate, ona si, brate, pomeša s krvlju, bude roze, brate. Crvlju. U Danskoj je došla riba, u Danskoj radi pergament ovako. I neki tekst, sat je black and grey, ide ljubičasta, ide naranđasto, žuta, ruža i sve. Nema ko da radi, aj reko ja ću. Ja sam njoj počeo žutu i naranđastu da bojem do pola ruže, došao je, slušaj, koža ti nije dobra, nastavljamo drugi put. Ja se usro. Kroz dva mjesta ona dolazi na termin da završavam batu, ono, gde je žuta, tu je žuta, gde je naranđasta, tu je naranđasta. Tako je, tako je. Ja krenuo njoj da radi, pa kaže, ovo me ruža za majku, ovo mi je za dete koje mi je preminulo, ovo ono, i kaže ona meni, a hvala Bogu, sad sam trudna treći mjesec, ja odmah mašinu ostavljam u razeru. Što mi nisi rekla, sunce ti jebe, ali 3 sata putovala u fazonu. Rekao, iskreno, ja ne želim da nastavljam da radim, završit ćemo jednom prilikom. To znači, nikad više ne idem u Dansku. Studio se preko noći zatvorio, samo opet ću zatvoraju studio, to zbog čega, ne znam pojma, ali dobro. Mi će sede na bilo, nek dođe. Znaš, imam da se nadovežem na ovo što si sad rekao za tu žutu koju kad bojiš nije žuta nego je narandžasta i crvena i to sve. Mogu da kažem da imao sam prilike da gledam jedan klip, sigurno ga znate, to je ona Andy Engel klip gde radi onog Humphrey Bogarta. Znači, to je, recimo da je to klip gde možeš da naučiš mnogo, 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 mnogo stvari. Znači, on tu toliko toga robiš. Pošalje mi taj klip. Ali nigde ne mogu da nađem. Podsjeti me samo. Što? Nigde ne mogu da nađem snimak od ovoga, kako se, od Bob Taylora kad radi na potrešu, traje 12-13 sati video. A to je ne, bilo na jedno vrijeme, kako se zove? To sam jednom bio našao i više ga nema. Pa gledaj, ovo je, ne znam na koji portret misliš, možda sam gledao, možda i nisam. Bob Tarelli u to vreme, mislim, on je sad dobar, znači, on je onako baš poznat po tome što pegla baš, kad on upegla, brate, to je upegla, znači. Ali teo sam da kažem za Andy Engel, upravo sam njega citirao kad sam ti rekao za boje. Sad, nisu sve kože iste, znači, neka se upali malo više, pogotovo kad radite crno-belo, znači, neka se upali više, neka manje, znači, neka se sa nekim
delovima malo više mučiš da upeglaš to, pa ti postane malo tamnije nego što treba da bude. Pa, se, pa ti pogledaš onako ceo taj portret i on ti izgleda onako, znaš, portret ili bilo koju sliku, znači ajde da uzmemo sad portret. On ti izgleda onako, posle pauze vidiš da, da on potamni i to sve. I on kaže, ne sekirajte se, jednostavno kad peglate neku boju, znači kad peglate taj grey wash, znači radite sa svojim setom u koji verujete, znači znate koju nijansu koristite. Znači koža može da reaguje ovako ili onako, ali ne sekirajte se dok god radite, dok god ste sigurni u tom koji koristite, nemate brige uopšte. Iz tog razloga se malo manje iskusni majstori koji rade recimo portrete, vrlo često se uplaše kad im, ta tetovaža bude malo tamnija, onda brže bolje je hvatio se za svetlije tonove, urade svetlije tonove i kad se to preljušti, to bude tako isprano je. I belo. Ne belo, tako nego baš bledo. Zbog toga, znači, samo moraš da držiš koncentraciju, da jednostavno veruješ u taj ton i da, da imaš iskustva s tim grey washom koji koristiš. Znači, kad veruješ u njega, slobodno radi, nek ti portret bude i skroz crn, kad se to preljušti, to će bude dobro, sigurno. Tačno, pa eto, da se nadovežem na to. Ja na primjer, eto, koliko ja od 2016. da kažem ozbiljno šaram, razumeš? Ja volim portrete da radim, a nekad mi se desi što ti kažeš tako, radim portret, bojim se da ga malo tamnije uradim, razumeš? Ne bojim se, jer se bojim da će to da bude tamno. I onda posle, kako sam ga uradio, onako po slici, razumeš, neka mi svetlije zaraste i onda kažem, što nisam tamni. I što ti kažeš, posle vremena, sporteta, znam, portret kad radiš, znači, brate, ako vidim taj ton na slici, imam u četvrću, uzmem taj ton i napunim taj ton. I nema veze, dakle, što će onda da crveni, da se upali sve, on kad zaraste, razumeš, da, to će biti da, to. Da. Znaš šta, to možda nije, recimo, iz nekih komercijalnih razloga možda nije praktično, iz tog razloga što vi sami znate da se pogotovo na gostovanjima često odrade neke tetovaže gde tog čoveka više nikad ne vidiš. Znači, a tebi treba fotografija, ti se pomučiš oko te tetovaže koju odradiš dobro i fotografija treba ti bude dobra. Znači, a ti u tom trenutku ne možeš da uradiš dobru fotografiju baš iz tog razloga što je koža previše upaljena. Da. E sad, takav ti klijent treba da ti se vrati sa preljuštenom tetovažom jer će ta tetovaža sigurno da bude vrh. Znači, samo iz tog razloga što te sveže tetovaže mogu da budu tamnije i da ne budu lepe u tom trenutku, to možda nije baš najpraktičniji način da radiš. Znači, ako opet držiš koncentraciju, ako gađaš tonove iz prve, znači ako ne upeglavaš više puta, ako ne prelaziš više puta kožu, ako možeš da pogodiš ton iz prve, ta tetovaža će da ti bude dobra i kad je sveža i kad je preljuštena. Ali, znaš, pogotovo ako se trudiš da upeglaš dobro i da ti sve bude na svom mestu, znači ne možeš, ako se recimo pod jakim svetlom kad priđeš do tetovaža i kad vidiš ovde mi nije baš perfektno i ti hoćeš da upeglaš to, da znaš da će to da ti bude tamno, znači tamno dok je tetovaža svežna, neće da bude kad se preljuši, da. Ali ta tetovaža nije dobra, se fotografiše prvog dana, znači, tako da jedino iz tog razloga, ali na kraju krajeva, znaš šta, važno je kako će tetovaža da izgleda posle, naravno, ona će da traje, znaš, par dana će da bude upaljena i tamna, ali poslije će bude vrh. Da. Ja moje svake radje, brate, tamnije, kao što kažeš, kad slikam, brate, a kad mi sraste, brate, bude top. Svaki ton mi se tačno lepo vidi. Tako je. I gledam uvijek da slikam kad imam priliku, brate, kad je zaraslo. Što kaže Milan, ne treba se bojati. Ne ti taj ton kad naneseš, taj ton će ostati. Nema veze. Sigurno da svoj ton, to je to, brate. I malo sveti, takva je koža, razumiješ, koza nije papir. Razumeš, gde se, brate, ja pipneš ovako, to crveni, bato, bukti. Čas, ti si bio ovde, radili smo zajedno, znaš koliko im je suva koža, brate. Znači, ti mu, brate, da mu skineš dlake, onom crvena mu je ruka, brate. Znači, haos. Jeste. Neverovatno, brate. Suva koža, nema sunca, brate, Švedska je jebiga. Sigurno. Ali to je baš dobra koža za rad. Jeste ona po crni tokom rada, znači baš po tamni tokom rada. Čak da koristiš i najsvetliji ton sa dve kapi crne boje u celom čepu, znači to će da bude tamno. Tako da ne treba uopšte da se plašiš da ovo, jer ako odradiš celu tetovažu bez crne i sa svetlim tonovima, na šta će to liči? Da, šuplje kad zarasti. meni najbolje zarasti su bili danske Švedska, razumeš? Pa generalno ljudi sa svetlom kožom, definitivno. U Dansku onu nogu sam radio, onaj lav sa zmijom i ono Japan dole gore lav, ono. Da, brate, to se sveća. Ti kako da, to zarasto, brate? Da, i to, sigur, brate, sigur. Ja sam ti bio do skoro, dok nisam počeo da radim svojim tonovima, svojim rav pigmentom, razumeš? Pre sam ti bio u fazonu,
čas samo dinamik voda, čas dinamik pa ubacim bele, čas dinamik ubacim bravo, pa čas ove što to zovem ove šampone, darki lightove, intenze, sa brownie napravo. Sad kad sam uzeo ove raw pigment tonove, sa njima radim već skoro 6-7 mjeseci. Imaju grey wash, imaju white wash. Crna, belu boju, bolju nisam probao. Kome god sam dao belu da proba, kako zarasta. Ba bolju belu, probao sam ih milion. Razumeš, sad da Bog u februar treba potpisati ugovor s njima da dobijem sponzorstvo, razumeš? Bro, i stvarno imaju, imaju dobre boje, razumeš, strašno su dobre boje. Nekom na početku, neko ne može da se upozna s njima dok ne uradi 2-3 rada, dok ne vidi zaraste sve. Da, pa moram. I dođe čovjek sa zarastom, brate, svaki tono sve. Gotovo je to, okej je to kad neko pravi se, fabrika je fabrika, razumeš? Fabrika je fabrika, neko stavi koliko kapi, koliko, na primjer, Đole iz Bora u Frankfurt, dečko relativno malo otetovira, 3,5-4 godine. Da, on je odličan, dečko jako kako radi sad u Frankfurt, dečko razvaljuje. I on je svoj mix napravio, to razumeš, vrati, dečko kida. Dečko kida. Slažem se. Razumeš, sad dolazi u decembru, meni radi list dole, razumeš. Ja mu kažem, brate, nek bude neka lobanja s nekom mašinicom, nešto ono, ali brate, gledam kako, on iskreno, on mi je pokazao kako da punim crnu, da nemam ono kad vodom, razumeš, da nema ono rupice. Ti kad oko vidiš to je crno, a ti im se smiri ili ovako vodom, ti vidiš rupice. Razumeš? Treba ti strpljenje kad puniš crno. I to je to. I on kad me rekao da uzem bišopa, brate, uzo bišopa šedera, brate, ja se u bišopa... A tvoj bišop šeder je na 4,2, on ako ne može da upakuje boju, brate, onda što će upakuje? Brate, uzo sam ja bio i pakera i šedera. Ja šeder imam, ali brate, on... Za pakovanje boje mi nije baš nešto. Jel mi, shader ti nije za pakovanje boje? Nije. Znaš zašto? Zato što... brate. Ma ne, može da se upakuje, da, ali u odnosu na paker, brate, mi je skroz drugačiji rad. Pazi, 4,2 da. Stroke, brate, a shader je 3,5. Da. I on ima onaj mehanizam, uspori, tačno mu čuješ motor, kad malo zabodeš, on radi... I znači, da. To me jebe, brate, haos. Mene dobro. Ja kažem, mašina koja mi je bila legla, što je jedna od jačih mašina, Kobra, ali nisam mogao s njom, brate, imao sam problema sa tekivama. Teška je, brate. 270 grama. Kaže Kulić, kako me vate teška mašina? Teška mi je, brate. Teška. Ne mogu. S njima, ja sam vidio zaraste sa Kobrom. Strašna mašina. I Škorpion i Kobra, to su strašne mašine. Teška, brate, 270. Onda uzmem Fluxa. Flux je dobra mašina. Ali bato, kad su mi se vraćali burazeru, to izotvarane noge, ruke, to ziru, pa to laže, sačuvaj Bože. Jaka je. Ja kažem, kako Ekser može da radi s njom na 10, brate mi. Ja zabodem, čine video svih Milane u Beogradu, učem igru, brate, i zabodem. Ali sa njom ne smeš da zabodeš, smeš, ali ne smeš da zadržavaš. Puta. To moraš da upoznaš. Ali Ivan radi ovako, Ivan radi, razumeš, površinski gađa tonove, ne ošteti kožu, na 10, a ja radim na 7, razumeš. Izotvaro ljude. I uzem, brate, bišopa i jedno sad puška. Pa dobro, najbolje je kad ti nađeš mašinu koja tebi najviše odgovara. Pa da. A nema koju nisam peđa, nema koju nisam probao. Da, pošteno. Čejen, Solnova, 3, 5, razumeš. Tebe nisam ništa pitao. A brate... Pa, šalo, zvučnik, ti nešto kažeš, ona se javlja. Što evo kad pričamo baš o tome, šta mislite, brate, da li je kvalitetna, skupa mašina, brate, presudna za dobar rad? E pa to sam teo da kažem. Sjeća se kad sam radio sa Solnovom 3.5, ovaj ovde, deo ovde. Oću napakujem crno, ne može, kad meni peđa, evo ti mašina, Ambition, koja košta 120 evra na Amazonu. Da, sjećaš se. Čine, kad sam uz ovako dva kruga obriso, to je zip crno, vrati, ziptara vrta. Šta je ovo sunce tjeme? Ja ću samo za sekundu da se diskonektujem, brojte. Samo za sekundu. Prošla sekunda. Jeste, brate, taj Ambition je stvarno bio jak, brate. Da. Evo, nosi neku mašinu da pokaže. Nosi neku mašinu. Ej, gle. Samo da te pitam nešto. Aha. Ako si radio s njom do malo pre, jel se ohladila? Kojela? Čekaj, ne. U stvari, ovdje sam pogasio svetlo u studiju, pa... Nemoj da se opečeš ako je vruća. Jedna od njih, ne. Gle, sad možda mi treba malo vremena da ja ovo objasnim. Znači,
Do 2014. godine sam koristio magnetne mašine. Znači, 2014. godine i prijatelj i kolega iz Nemačke, pozdrav veliki za njega, Aleksandar Tomić, donosi mi Dragonflyere. Znači, tad krećem radim sa Dragonflyerima. I tad sam, mnogo je teško da uđeš u, bukvalno, u srž ovih mašina. Jest. Ali kad uđeš u srž ovih mašina, ne postoji bolje. Znači, ja sam počeo tada ulazim u generalno u materiju što se tiče ovih mašina, ali, eto, imao sam veliku želju, probam sa Dragonflyerima da radim i počeo sam da radim s njima i onako dopali su mi se na prvu loptu i nastavio sam s njima da radim do ne znam koje godine, kad sam uzeo prvu... Šta sam uzeo ja posle toga? Uzeo sam Xiona i... Posle sam dobio na poklon još neke mašine. Uzeo sam Spectru Direct 2, dobio sam na poklon od kumašina mog Buleta. Pozdrav za njega veliki, Inkjetu. Burazer, Bulet. Tako je. Ja kad ga nazovem i zapevam u pesmu, metak ne boli, ko su za ova. Čekaj, priđi da ti zalepim 100 evra na čelo. Evo. Brate, izmenio sam te neke mašine, ali nikad nisam ja ostavio ove potpuno, znači magnetne mašine. I u nekom trenutku, pre možda godinu i po dana, krenem ja opet s njima da radim. I vidim da to je bilo, u nekom trenutku bio mi jedan klijent kom sam uradio dosta tetovaža. I radili smo neki old school smo radili na rebrima i bojao sam mu neke ruže i dolazi on kod mene na kontrolu i vidim da je to bojeno bolje nego ostale tetovaže. Znači, ja mu kažem, rekao, šta je sad? On kaže, pa radio si mi s onom bučnom mašinom, znaš. Rekao, jesi ti siguran? Kaže, jeste, iskidao si me sve, znaš. I onda ukapiram, da zapravo da smo bojili sa kojlovima. I brate, krenemo tad da koristim njih. I bukvalno doživim jedan preporod posle, ne znam koliko godina, kada je to, skoro dve godine, godinu i po dana, otprilike od kako sam se vratio na njih, ja sam bacio sve ostale mašine. Znači, mislim, tu su mi, nisam ih bacio, ali ne koristim ih više. Gle sad, zbog čega nijedna rotacijona mašina ne može da radi kao magnetna mašina? Postoji jedna koja može, to su Dencubing mašine, koje jedna kategorija tih Dencubing mašina koji može da radi kao coil. Znači, imate udarac kod rotacijone mašine. Kad imate udarac kod rotacijone, ja to bi trebalo da crtam, ali nema veze. Ovako, znači, rotacijona mašina sa običnom iglom, znači, obzirom da se onaj centar okreće ovako, ne ide pravo, nego se okreće ovako. Znači, ulazi ubod ovako, samo da se naštelam, ulazi sa ove strane, okreće se ovako, izađe ovako. Bukvalno ide ovako. Tako je. Znači, ide ovako. To. Znači, mašine koje imaju prenosnik, rotacijone, one ulaze samo ovako. Znači, ako imate one uspurivače, znači, one kao, kako se to zove, give. Onda on uđe, pa se uspori u koži, pa izađe. Da. Opet, cartridge sistemi, znači, oni uvek rade ovako. Znači, on uđe i usporenje uđe i brzo izađe. Zato što ga vuče membrana i vuče ga mehanizam mašine. A kod mašine sa kalemovima, znači koju niko, nijedna mašina ne može da kopira. Opet kažem, taj Dencubing je napravio, znači te mašine su neverovatne, znači njegove mašine su neverovatne. Da, imao sam prilike, Charlie Dragan radi Dencubing. Aha. To je, ali znaš šta, ti kad je upali, mora da čekaš mesecima. Znači, tačno, brate, nije jeftina mašina, 1000 i nešto eura je mašina. Nije jeftina. Znaš koja je fora, neki od njih, znači neke mašine od njih, oni dalje koriste clip cord. Da. Znači, ubaciš plus minus, on radi jedan režim. Okreneš clip cord, radi drugi režim. Neverovatno. To je genije, znači imao sam prilike da vidim to. Znači, on ima... Peđa, naručujemo Dencubing, naručujemo kablove. Ej, znaš šta, Dencubing možda kupi samo polovnu. Jer ako on vidi da ti radiš realizam, on neće ti je pravi, znaš. Ozbiljno? Znači, da, to sam čuo, nisam siguran u to, ali sam čuo to. Da ga jebe sada, jebe. On ima više modela tih mašina, znači ima rotacijone mašine, obične, ima direktne rotacijone, ima razne modele, ali ima jedan
koji ima bukvalno i kalemove. Znači nisu to kalemove, ali ima kao taj čekić sistem. Znači gde imaš rotacionu mašinu koja se okreće, ali ima taj udarni moment. Zbog čega je taj udarni moment mnogo, mnogo važan? Jel se vidi ovo? Nije li mnogo tamno? Nije li mnogo mračno kod mene? Vidi. Gle, znači, sada se vratim na to. Mašina sa kalemovima. Znači, ima dva udarca u koži. Prvi, kad igla ubode kožu, i drugi, kad... Čekaj, ovako. Kad... Jeste. Kad čekić udari u kalem. Znači, bukvalno vi imate ovakav udarac na koži, koji nijedna rotacijona mašina ne može da imitira. Znači, ovako, pa još jednom, i onda izađe. Ne bukvalno dva udarca, ali ima jedan, pa još jedan otrese boju. I bukvalno vi imate u jednoj rupi, koju pravi igla, dva udara. I bukvalno ostaje bolje zakovana boja unutra. Znači, to je nešto što nijedna rotacijona mašina ne može da, ovaj, kako se zove, da imitira. Od kad sam, sad ovo je, ovo nije važno, znači, ali od kad sam se vratio na njih, ja sam se ubrzao i mnogo, mnogo mi je bolje. Jednom prilikom pričamo o jaj bulet i on meni kaže, kaže, brate, bre, ti si mnogo bolje peglao ranije nego sad. A to ranije bilo kad sam koristio kalemove. Sad sam se opet onako vratio na njih i sad opet sam doživao neku renesansu, tako kažem. Ja odavno nisam izbacio ni jedan rad, ali mogu da kažem da ono, znaš, kako se zove, da baš u nekom trenutku sam uzeo opet da radim neku sliku sa dragonima, znači malo sam se uželio bio za njih i počeo sam da radim i rekao sam, brate, sklanje ovo, uzima i prave mašine, tako da, pa ne, opet brate. ne kažem, izvini što te prekidam, brate, ja sam malo možda i dosadan, ali hoću da kažem da, znači, ne mora da znači da je to najbolja mašina, ali meni najbolje leži. To je činjenica. Tako da, ali opet, samo moraš da znaš kako funkcionišu, znači, moraš da znaš kako da je šteluješ, to uopšte nije teško. Znači, imate onu stranicu na, to je onaj kanal na YouTube-u, ovaj, Vlad Blad. Znači, on u nekim delovima, u nekim klipovima zapravo pokazuje kako se šteluje mašine. Znači, ništa lakše. Ovaj, tim pre što sad imamo adaptere koji imaju te neke pokazatelje, imamo tenziju na zadnjem limu i tako dalje i tako dalje. I to je vrlo lako da se uradi. Moraš povremeno da šmirgaš raf ukoliko nije srebrni. Ako imaš srebrni šraf njega... Je, pa ne, održavaš mu rad i tako dalje i tako dalje. To je sve old school kultuviranje. Znači, imaš kablove... A koji šmirnu treba? Petica, devetka, koji šmirnu treba? Kako? Koji šmirnu treba? Petica, devetka. I zamisli sada, ti dođe, sada je došlo vrijeme, sad, i dođe ti klijent i ti uzme živ. Da, pa šta ima veze? Šmirnu, na, na svakoj pauzi provučeš dva puta ovo sve. Šta ova? Kao burazer, ako si usput, daj mi kupi, stati mi, kupi mi pola metra šmirnu papira. Kao zašto će ti pa da ti šmirglam te mladeže što imaš. Jeste, tako je. Pa ne, kod mene to donose redovno, znaš. Izvini što sam te prekidao. Šali se. Ne, ja sam pri kraju toga. Znači, hoću da kažem, znači, šta zna, mene privlači taj starinski način tetoviranja, tako da to mi je ono baš prosto romantičan način tetoviranja. Ne, koje li su stvarno, brate, top? Šalim se. Jer znaš da je uglavnom sad što prave mašinice, brave, uvek naglasi to kao like coil, razumeš, i te boje. Svako pokušava da oponaša, brate. Tako je. Znaš šta, samo treba da uđeš u suštinu kako da zategneš ovaj, kako se zove, zadnji lim, kako da ubrzaš mašinu, kako da usporiš, kako da je... Znači, još jedna stvar, znači, kad uzmeš, neka ti treba malo snage na mašini. Znači, sad dobro ove industrijske mašine, da ih tako nazovem, one imaju one boost modove i to sve, pa da, sama kik, pojača kad imaš, da, znači ovu može, kad uzmeš ručno da pojačavaš ovaj, kako se zove, rotacijnu mašinu, znači kad ti možeš samo da pojačavaš voltažu, znači kad ti pojačaš voltažu, ona se ubrzava, znači samim tim imaš više uboda na koži, samim tim moraš brže da radiš jer koža ima limit koliko može uboda da primi, da. A kad pojačavaš mašinu sa kalemovima, ti samo pojačavaš snagu, jer brzina ostaje ista. Znači, ako je nečija koža malo teža za rad, možeš malo za nijansu samo da je pojačaš, ona ima isti broj uboda, ali malo jače puni. Znači, mogu da kažem da je odziv ove mašine na neke teške delove, kao što su laktovi, kao što su kolena, kao što su ti spojevi ruke sa telom i tako dalje,
vrat, znači neverovatni, ti bukvalno radiš lakat sa njom kao da radiš neku potpuno ono ravnu kožu, nadlaticu ili tako nešto. Tako da, to su sve neke prednosti, ali opet kažem, moraš da uđeš baš u suštinu kako funkcioniše i moraš da znaš, pa da, ne, da se ne ponavljam, ali moraš da, da znaš da je, da je našteluješ, da je zategneš, da je olabaviš malo i tako dalje, tako dalje. Ali to se uči sve. Mene nikad neće biti jasno kako lakat napune. Ja kažem Sloba skoro što je izbacio, što je Sloba skoro izbacio ruka onog samuraja. Ne vidi se čovjeku lakat, ja ga nazvam. Da, da, deda, da. Ali, brate, deda, deda, nemoj da me jebeš kako si ga napunio. Jebem u... Uf, ne znam što. Brate, treba ti kaže, samo stopiti. Kaže meni Pepić, kaže, deder moj, lakat, jedan termin. Nije ti ovo samo lakat, nego ovo je sve lakat, jedan termin. Tako je. Tako je, tako je, upravo je. Ali, ovaj... a ne vidi se lakat, ne vidi se lakat. Da, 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 ali to nije problem da se uradi. Mislim, sve zavisi od osobe do osobe. Imaš one ljude koji često drže laktove na stolu ili tako nešto. Ovaj, njima i ne možda tetoviraš lakat. Znači, moraš da pogledaš. Znači, čak nije loše. Znači, to su neki trikovi kojima može da se pribegne. Znači, da, brate, ti zakažeš termin u svakako unapred, kažeš čoveku, znaš šta, daj malo, uradi neki peeling ili, ne znam, maži pomadu, nemoj se laktiš mnogo, malo menje neke navike, kao što i šaka isto, znači za šaku, ja kažem ljudima da mažu neke kreme, bar nekih desetak dana pred termina, znači, ili ja više, ili manje, sve zavisno. Ja sam čuo Pantenol, ono, 5-6 dana. Pa može, Pantenol, da se dehidrira koža, brate, da. Tako je, tako je. Onda poslije ti imaš... Sad kad bude višao kod Buleta za šaku, ja ću nemako da maži. Pa maži da olakšaš, da mu olakšaš posao, znači ja i tebi će da se isplatim, i će ti to važno bolje. Tako da, ovaj... U principu treba se vodi računa o takvim nekim stvarima, znači, eto, mogu da kažem, ja sam se ranije mučio sa nekim rotacijnim mašinama, da kad mi dođu tako laktovi i kolena, znači ja s ovima, ne, kako je. Kakvi, znači, nema problema uopšte. Znači, sad, recimo, šta znam, bez problema, ako treba da stavim tu čak i neki konkretan deo, znači, te to važno, ko je važan deo, nema veze, stavim. I to ostaje, znači, tako da. Jednostavno, eto, malo strpljenja i treba, opet kažem, mislim da je, da su ove mašine baš prava stvar. Jesu, prava, prava jesu. Stvar. Prava stvar. Samo treba da se malo, da ih malo naučiš ništa drugo. Ne znam, taj lakat jedan u materiju. Ali dobro, doće to sam. I to što kažeš ti, tebe je lako sad neki bitan deo tetovaža dođe na lakat. Pa zon kad pravim rukav, neko jebo je moguće da ovaj deo ide na lakat. I onda uzem i menjam sliku. Pa nemoj, ne. Prazno, brate, to, znaš, kad tu ćemo neku senku, mora da te blagu. Ne, tu ćemo zvezdu, znaš, tu ćemo se praviti. Da, da. Tako da, ovaj... Ali već kad sam pričao malo sa Slobom, razumeš, da ono se čudujemo se na stop. On kaže, ostaviš, kakvu sliku napraviš, ostavi. Ako treba još jedan termin posebno, tako, samo za lakat, neka ga boli, uzmi i puni, brate, mili, i to naravno, je to. Naravno. I garantujem ti da će ostati. Mora da su puni dobro, inače bledi, brate, sve se skine. Tako je. Jedan lakat sam skoro napunio, baš sam njemu slao i čekam sad i kako će da zaraste, razumeš. Ako daš u top, onda sam to da partikujem. To je to. Pa znaš šta, u principu cilj ti je, ajde, to je princip kojim se ja vodim, znači da za što kraće vreme napuniš to, znači jer ako ti kreneš da preradiš jednom, drugi put, treći put, gotovo, tu već... Nema, da. Ne može, tu se koža istvrdne, ne može ni da uđe boja da. I otiče, brate. Koža, da. I otiče i sve, znači moraš da ga uradiš brzo, znači gledaš da ne radiš previše detalja na tom, mislim, šta ja ima vama održim lekcije pre nego, ovaj, kako se zove. To svi znamo, znači, tako da jednostavno samo gledaj da ga što pre uradiš, znači na kraju krajeva, ako nisi zadovoljan s onim što si uradio za to vreme koje imaš da uradiš, ako ti već ne bude odgovarajuća koža, ako se stvrdne i tako dalje, pa nema veze, ostavi ga, radi ga u sledećem terminu. I nešto ti imam problem, ovaj ovde deo, ovaj odakle, tu deo da. I ovde pozadlje ovaj da. Deo. Brate, koliko god, znači mene ruke, laktovima da zategne, razumeš, a to ne ostaje ništa. Kunem ti se, ja kažem drugaru, dođi... Ne. Evo ti odgovor. Da ti kažem nešto, da prostiš, da se naguzim ovako, energije je upalio, nema šanse. Slušaj, čovjek treba da ima stav u svom životu, definitivno, ne.
kad odjem kod tebe na šaranje, moram da kupim neke slušalice dobre da stavim da ne čujem. Ne moraš, bre, možemo pojačamo ovdje, nije problem. Ko u Beogradu kad smo bili ohladi, malo Milančemo, ohladi ukrijali se. Jeste, jeste. Ej, brate, tamo su uslovi bili, konvencija je bila super, brate, ali uslovi su bili, nikad u životu nisam bio po tim intenzitetom da bukvalno od, šta znam, od 10-11 ujutru do 9 uveče mi majica konstantno bude mokra i ne može da se osuši uopšte. Bila vrućina. Uf, vrelo, vrelo. I trča, otišli kod Kineza, svi pokupe, nema 50 ventilatora, sve pokupili bili. Jeste, jeste, bilo i toga. U programu. Jeste, ali nije bilo. Loše bilo, nije loše. Ne, ne, lepo je bilo. Svaka čast i Popinu i Brki i svima Sloba, koji su... Slobi plako od me. Ja sam plako njemu. Kad mi Lančeta poslao ga na laser. Što mu je radio ona Slova, ono ovdje. Pa što ga poslao na laser? Ne sviđa mi se. I to na laser, treći dan posle konvencije, ono tiže čovjek na laser, da sve vidim se to važno. Kaže, ne sviđa mi se, mora laser. Brate, znaš šta, ponekad ne možeš da razumeš ono što umetnik, ovaj, kako se zove, zamisli, ali veruj mi, to je to. Sloba je... Ne greši on. Sloba je lutko što je, znači volim je, jeste, brate. Jeste, znači... jeste. Ej, on je umetnik, znaš, on je baš jeste, umetnik. Znači, ja sebe ne vidim ko umetnika, ja sam baš onako, baš jedan, znaš, šljaker, da tako kažem, ali Sloba je umetnik. Da, to normalno. Nadam se da me ne čuje, jer može se pogoriti od toga, ali stvarno Slobo je umetnik, definitivno. Jeste, stvarno to mislim. Čućete kad bude gledao. Da. Pa isto Neša, znaš Nešu. Da. Ko čekaj. Nešu naranč. Da, naravno. Isto, ja njega smatram isto kompletnim umetnikom, brate. I kolori, i black and gray, jednako doba, slikar, sve. To je umetnost. Kad mene pitaju šta završio umetničku, ne, za automehaničara. Pa brate, znaš ja šta? Ja sam poljoprivredni tehničar, brate. Ja neću da kažem šta sam. Frizer. Ali to sam teo sad da vas pitam, brate, šta mislite, šta jednog tatu artista čini kompletnim, brate? Uf. Aj, Charlie, ti, ja nisam dovoljno... Ajde, Milanče, ja, mene moraš, su moraš da mi daš, moraš da mi daš ovaj inspiraciju, ne mogu, ja nisam ja toliko pametan da sad odgovorim na ovo pitanje odmah. Tek tako, treba mi dva. Ali, brate, jednu stvar, opet sad odgovaram, ko što su svi odgovarali kao da bude jednako dobar kao u svim. Ne može, jedan artist ne može biti jednako dobar u svim stilovima. To nema pa nije stvar u tomu. Nije stvar u tomu. Razumeš? Kad neko kaže, to je kompletan artist. Što kažem, kompletan artist je, brate, koji svoj stil gradi, svoj stil i ne petlja se sa drugim stilovima, da radi mandale, kolor, ovo, ono. Druže, radim black and gray realizam i hoću samo to da radim. Ok, ja sam sad u toj fazi gde sve radim, razumeš? Ne može da kažem kada 90% ljudi sve radi. Da, jeste, tačno. Zna se koja su imena što rade svoje, razumeš, što ih boli uvo. Neću ništa drugo, hoću samo to da radim i to je to. Naravno. Onaj ko radi samo to što radi, u čemu je najbolje, to je za mene kompletan artist. Razumeš? Jeste, da. Neka me neko ispravi ako grešim, ali kažem ja, to je tako. Ne mogu ja da uradim neotradicional, pored, na primjer, Bokija, Bojana Čučića. Tako. Pored njega ne mogu da uradim neotradicional nikako. On ti je kompletan artist, on je stvarno realizam majstor, kad niko nije radio realizam, on je radio. Tako. Jeste, on je umetnik, brate. Tako. On je stvarno umetnik. Brate, i on je kompletan artist, on sve tako radi stilove, zna sve stilove da radi, a on sebe radio u svom stilu i ne zna, ne, uradi on. Kad ja s njim se čujem često i on uradi isto i realizam tako i sve. Ali ono što on radi, cilj mu je samo to da radi, i to je to. Neće da se petanja, kad baš mora, uradi, razumeš. Niko od nas ne beže da uradi Slovo neko ili nešto, razumeš. Kad mi neko kaže, ne radim Slova, je to, zajebi me to. Da, ne, nema potrebe to. Treba ispoštovati to koji dođe da ti praži Slovo, razumeš. Da. Treba ispoštovati, razumeš. Naravno. A druga stvar je računi, treba se plaćaju, brate. Da. A ozbiljno, brate. Tako, jeste, slažem se. Slažem se. Znaš, jednostavno, ja volim da odradim sve. Znači, i to sad nekad ljudi vide
čoveka kroz njegove naloge na Instagramu, na Facebooku i čemu sve. Znači onda kroz to, mislim, to jeste naša reklama. Znači, najbolja reklama ti je na Instagramu. Znači, ti izbaciš to što radiš i onda te za to traže ljudi. Ali nikad nisam rekao da ne radim sve. Znači, radim sve. Nazove kao ti, Charlie, ili ne radiš male, te to važno. Pa rekao, yes, radi, yes. Pa nemaš, nemaš na Instagramu, druže. Ja na Instagramu ciljam ono što želim, samo to da radim. Ali ne mora da znači da neću da radim, a ti uradim slovo, rečenicu ili neku mandalicu. I to, lik mi je došao neki dan, skicirao Maori, sve ide odavde. Rekao, druže, nije problem, te mogu to uraditi. Ali ja sam u tome spor i to će te koštati. Tako je. Sad ne mogu da ti kažem, 5, 10, 15 termina, ne znam koliko će biti. Toliko je termin, sad da li će biti 4 ili 10 termina, ja to ne garantujem. I onda mu kažem, imam dečka u Bosni, onaj Dejo, mogu te povezati s njim, on dečko radi freehand, crta sve te malo i to povezati s njim, ako te odgovara, idi kod njega, preporučujem ti, bolje da ti preporučim ko je za tako to. Tako je. Opredelio se za to da tu radi. Imaš tih milioni i po Šapcu i Novom Sadu, Beogradu, ko te to vira, ali ako baš hoćeš to da ti bude kako treba, idi kod to čoveka. Da mi je Mirko iz Nemačke što radi sam. Da, malo. Mirko Tomić, tako je, pozdrav za njih. Da je on blizu. Ja bih samo rekao, ja svugde kažem, da, po Nemačku, tamo kod grada ima Maori, druže, evo ti profil, idi u Stuttgart kod čoveka, gde je sada nebitno tamo okolina, što nije više u ovom studiju nego u drugom. On ti je čovjek stvoren za to, on samo to radi, tako, zna cijelu tako istoriju Maorija i Polinezija, sve freehand crta. I brate, to, za to ne treba štediti pare. Kada je čovjek stvoren samo za to i zna cijelu materiju toga, koliko god da košta termin, druže, izvoli. Tako je. Charlie, je li to da kompletan zumeš? Majstor? Je li kompletan umjetnik? Pa jeste. Bravo, jes, slažem se. Pa je samo pravo. Slažem se, da, jako. Znači čovjek, ti ne možeš nešto. On je čovjek koji izgradio sebe i ne radi druge stvari. Razumeš? Tako samo je. To radi. Tako. I po meni je najbolje za to. Ja mislim za Maori, što se tiče Evrope, nema boljeg. Moje da, mišljenje. Da, vrh, odlično. Razumeš, odlično, moje odlično. Mišljenje. Ima ljudi koji rade to, razumeš. I znaš, je... dobar je lik, jako je dobar lik. I ovaj, kako, Mirko, što je jako, što je jako je... Da, tako je pozdrav za njega. Ej, jednom prilikom ja njega pitam, znači, tad, ne znam, u nekom trenutku sam ja odbio da radim Maori. Mada, mislim, evo sad i ne dolazi. Ne sećam se kad sam to poslednji put radio, znači, iskreno. Isto što ti kažeš, znači mogu da uradim, ali mi treba dosta vremena, znači jer nisam, nemam rutinu u tome, znači može da se uradi, ali ono, znači, i sad u tom trenutku, taj period, to je neka 2017. ja mislim bila, radili smo zajedno u onom studiju Bad Cannstattu i ovaj, i on dođe i sad gledam ga, meni on, to mi skroz dosadno bilo da radim, znači gledam njega koliko je on udubljen, znači njemu radna stanica izgleda, znači, kod nas svih imaš rukavice tu, ne znam, neke boje, nešto ono. On ima, ne znam, krojački metar, ima šestar, ima, ne znam, te neke alatke. Ja gledam, znači, jako je, znaš, vrlo nesvakidašnji, ja tako kažem. A, brate, njemu šestar. To treba, nje, on to... Da. Pa dobro, lupam šestar, možda nije šestar, ali... Ali bela, brate. Zaboravio si, zaboravio da kažeš. Ima i vaser vagu. Brate, da... Iza softboxa, ja imam laser, verovati ili ne, ne pite mi zašto. I u nekom trenutku vidim njega koliko, znaš, on boji, znači kad bojiš tu crnu boju, to krvari dosta, znači zato što to opet mora duboko da se zaboda, on je tad koristio onaj Chain Thunder, koja je vrlo jaka mašina, i, ovaj, i gledam njega u nekom trenutku na nekoj pauzi i pitam ga, reko, Mirko, brate, reko, jel ti uživaš u tome što radiš? On boji ono crno, brate, krv se sliva, briše. A vama s klijent umire. Pa ne, znači, ljudi sad ćute, trpe, šta da rade. I ja ga pitam, reko, brate, jel tebi zanimljivo to što radiš? Jel uživaš u tome? I on me gleda, okreće se, kaže, da, jeste, reko, al to se vidi, znaš. Reko, ja vidim da ti uživaš u tome, ne razumem zbog čega uživaš u tome, ali ti uživaš u tome, vidi se to. Znači, zbog toga je toliko dobar u tome. I u principu, to jeste kompletan majstor. Znači, izvinjavam se što kažem majstor i svim kolegama se izvinjavam što ja koristim reč majstor, a to nekako nemam pojma, to mi ušlo u rečenje. Pa da, to dole kod nas majstor, brate. Ja sam ovdje naviko na engleski, pa, uvek artist. Pa jeste, a dole uglavnom sve kažu majstor, brate. Jeste, tako je. Tako da ja se izvinjavam svima da znate da nikog ne pokušavam da omalovažim. Ja sam za sebe rekao za šakir. Hoću da kažem, šalim se malo. Hoću da kažem da... šta sam teo sad da kažem? Charlie, ti odpratiš. Šalim se.
Znači, gle, imate, recimo, imali ste dodirne tačke sa nekim mlađim ljudima koji se bave tetoviranjem. I onda on dođe, jeste, brate, znaš, ja bi radio tako dobre slike, ja bi imao kvalitetne slike kad bi mogao da radim to. Ja gledaj šta ja radim, satove, ruže, i tako dalje, i tako dalje. Znači, i lavove, i ovo ono. I onda, jednostavno, odgovor na to je, znaš šta, dođi do stadijuma da radiš takve slike ko što oni rade. E, kad dođeš do tog stadijuma da radiš takve slike i takve tetovaže, i da te ljudi traže neprestano za to, da znaš da, samo da, za to. Da postaješ kompletan. Da. Znači, bez obzira da li ti znaš, evo, tipa, šta znam, na ovom Instagramu je imao Sivak jednu, znate one rubrike gde postavljaju pitanja, to je bilo popularno da, da. Pre jednu godinu, dve. E, njega kao neko pita nešto za linije, nemam pojma, kao kako da uradi dobru liniju i to sve, a on mu odgovara, ej, znaš šta, ja ne znam linije da radim, znaš. Pita neko ko zna linije da radim. Sivak koji, ono, znaš, zna se, svi znamo ko je Sivak. Tako da... Evo ti situacija, sedimo u Stuttgartu, tamo sedimo ja, Kulić i Adam i tu, sad sprdnica, pušimo cigaru ispred. I ja kažem, baš komentarišem pred Kulićem, rekao, pa volio bi neku kolor da počnem da radim, rekao, prvo bi uzme neku ružu koloru. Kulić umire od sme. Znaš svega, e, čak i trali, znaš ti koliko je to teško raditi. Ti odmah za ružu. Razumeš, u fazonu ruža, šta je to oboješ? Ruža je mnogo teška realizam. Jeste, jeste, da jako, uradi. jako. Ali on imaš... me gleda, ovako, e, a kako on to kaže, ne znam da ću dobro reći, e, trali. E, gle, znači što se tiče boje, znači, eto, to je moja neka, pa dobro, možda nisam u pravu, ali ja vidim stvari na taj način. Charlie, vidiš sad svoje lice kako izgleda, trenutno boje, u kojima, da. Nijanse i to sve. To su, recimo, ono, slike koje su malo lakše. Znači, ti, evo, sad na licu imaš zeleno, imaš ovamo plavo i ti imaš, praviš kontrast veliki i bukvalno, znaš, imaš površine, nemaš toliko detalja i to se, i, recimo, ajde, ko radi na taj način? Ko ima takve neke slike? Ima Boris, na primjer, on koristi te neke čudne tonove i to sve. Da. I njegove slike su jako efektne. Znači, u principu, kroz to može, recimo, da se uđe malo u taj color realizam iz tog razloga što tu, makoliko to sada da zvuči ne, onako teško da se uradi, zapravo to nije teško, ali opet, s druge strane, kad ti pogledaš, kad kažeš samo ružu, da je ovaj, kako se zove, ja to bi odatle bi počeo. Znaš koliko ruža ima površina? Znači, svuda ima one zavijutki, to sve moraš da gledaš kao posebnu površinu, da gledaš izvor svetlosti odakle pada i te boje ne izgledaju na jačoj svetlosti isto kao na slabijoj svetlosti, moraš da koristiš dosta tonova, ti pogledaš ružu i na prvi pogled ona tebi izgleda crveno, zapravo ona je, ima ljubičaste roze. Dva tona crvena i to je to, vrati. Tako, a nije tako. Ima 15 tonova crvene na liskama, ima 6 tonova zelene tako je, i tako, tako to razvore. Pa jednom tako. Prilikom, mislim, stran je tu artist djevojka, koji je na Instagramu ruža, ima 15 tonova. A ja u Stuttgartu vidim, brate, ruža ovde zarasla 3 tona crvena. Pa da, jeste. Sad, da su se to spojili tonovi, da su se spojili tonovi, da li nisu ostali tonovi kako treba. Ali ja opet u početku, brate, imao sam par problema kod crvene boje. Ja crvenu boju kad vidim da treba da radim, bolje mi šamar uvijek. Zašto? Zbog težih zarastanja malo i to? Pa imao sam nekih reakcija na crvenu boju, pa zbog toga znam. Pa samo promeni boju. Znači promeni fašizam. Ja mislim da je to već više i regulisano, brate. Ove sad boje, brate, trenutno mislim da ne reaguju kao ranije. Ja se sećam Intenze, bila neka crvena, brate, baš su ljudi reagovali bili na nju. Ali nijedna boja crvena se neće napraviti ko Eternal Lipstick Red, najjača crvena ikad. Da. Takva se neće pojaviti više. E, ovo ti je reklama u emisiji, da znaš. Po meni najjača crvena boja, što ima, naravno, za Evropu nema, u Americi ima, što kaže Goranku, tamo ima sve. Što Eternal nije izbacio Rich? Zato što neće ništa da menjaju. Sve te boje za američko tržište su i dalje iste. Samo Evropska unija je promenila. Pa je što kaže Milan, što kaže Goran Micić, kaže, on je bio u Detroitu na sastanku tamo, znači on ima set njihov. Oni su jedini koji nisu hteli da menjaju ništa. Da, to je pričao baš kad je bio u podcastu kod mene. I, da, neće, rekao i to. Neće to da menjaju. Da. Evo ti ove rapine, brate, ja sam probao znači, par boja njihovih ludilo. Ludilo boje. Ej, sve boje su dobre, ako mene pitate. Sve boje su dobre. Znači, samo treba pažljivo snima i da budeš, ono, da budeš snima... Pa, da im daš da bude siguran.
Pa da, i da, da im daš, samo, i da im daš samo vreme. Znači, da, mislim, ne da bojama daš vreme, nego da ti posvetiš vreme. Pa strpljenje, kao što si rekao. Tako je, obavezno, obavezno. Na kraju krajeva, znaš, ne možeš ti sad, ne možeš da očekuješ ti radiš crno-belo sve vreme i sad hoćeš da uradiš, recimo, istu površinu u boj, nema šanse. Znači, nema šanse, dok ne stekneš rutinu da to radiš svaki dan, nećeš moći da radiš velike površine. Znači, jer, znaš, makoliko da ti sad pričamo o toj ruži koja ima 15 tonova crvene, ako ruža nije ovolika, znači, ako je ruža mala, ne treba ti svih 15 tonova. Da. Znači, treba nešto da uprostiš, jer ti tonovi jednostavno na toj maloj površini neće moći da se vide. Da. Ali to kroz vreme i kroz rutinu moraš da naučiš da uprostiš i da znaš šta možeš da... Kažem. Ja nikad neću zaboraviti prva ruža crvena. Ono oparava šest, sve jednim tonom crvene, ovde crnu, malo ovde crne tamnija, malo ovde svetlija, jedna je ruža crvena, ne znam. Tako je, bre. Pa eto što ti kažeš, to da treba vremena. Eto ti Adam. Adam koji je za kolor isto fantastičan. Da, da, jeste. Što kaže on, brate, jeste, on samo kaže, ja sam sporio u tome, ali brate, stvarno... Kolor majstoru treba podlaki sa jedan termin, kad meni treba tri. Tako je. To kaže, ali stvarno mu je kolor dobar, brate. Ej, pozdrav za njega, veliki pozdrav za Adama. Adam je ovaj, za pozdrav za Los Angeles. Tako je. Hoću da kažem, opet je stvar koncentracije, stvar rutine. Znači, radi možda 5 meseci ili 6 meseci, ne znam koliko već je, ali radi samo boju. Vidit ćeš razliku između prvog i, pa normalno, tog, da. Dana, i tog sledećeg dana posle 5 meseci, znači kako je. Ugasila mi se jedna lampa. Charlie, ceo si zelen, vrate, ko alien. Ej, ovo je Charlie posle zarastanja. Da, da. Sad ćemo je uključimo. To je onaj ton koji se gubi. Da, da, da. To je taj od 15 što stane, brate, samo dva. Jest. E, to. Ne, ovo je što samo jedan. Pa dobro, tamno zeleni i svetlo zeleni. I crno. Nema veze, nek se malo dopuni. Da, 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 da. Moram da vas pitam, brate, šta mislite o društvenim mrežama? Milane, ti vidim, brate, da ne promovišeš nešto sebe previše, brate. Ej, ne previše, pre svega lenj sam. Znači, to je definitivno razlog. Znaš, jednostavno, kad se, više se koncentrišem na neke druge stvari. Znači, više se koncentrišem da, šta znam, da unapredim svoj rad i da, ne znam, da možda nešto radim u to slobno vreme, da slikam ili tako nešto. Znaš, uvek imaš, recimo... Ja nisam toliko veliki perfekcionista, ali jesam perfekcionista. Znaš, kad pogledaš onda kažeš, daj, znaš, ova fotografija mi je dobra, ali daj da se čekam da dođe da uslikam zraslo. Daj da, o, da, uvek tako nešto. Znači, dođe ti kažeš, ej, znaš šta, sad sam malo i umoran da izbacim, i tako dalje, i tako dalje. Znači, onda ti dolazi opet slika za slikom, ti zaboraviš na ono što si radio. Znači, tako da, a svakako mislim da su društvene mreže mnogo dobra, mnogo dobra podloga za reklamiranje i to sve, platforma na kojoj možete da napraviš. Pa znaš, ta besplatna reklama, brat. Znači, gde će da se širi, to svakako donosi čoveku jako velike dobrobiti što se tiče posla. Tako da svakako treba da se podržavaju. Ja, eto, šta znam, ja sam možda malo lenj i malo, ne volim da se eksponiram previše. Znači, opet, nije loše da se povremeno izbaci. Imam šta da izbacim, znači izbacit ću, evo, obećavam, u neko vreme, naredno. Ali, eto. I još jedna stvar, ne slikam telefonom slike. Znači, kad slikaš telefonom, mnogo je lakše da se izbaci, slikam fotoaparatom. Tako da... Sve to iziskuje neki trud da ti izvadiš iz aparata kako se zove sliku, da je isečeš, da spojiš recimo tri slike ako radiš ruku i tako dalje, i tako dalje. I to je sve meni teško. Tako da ali je, ne, brate, Charlie mi je bio, rekao i Adam, isto, sećaš se, brate, baš kad smo pričali za aparat, brate, za slikanje, brate, da? Svaka greška se vidi kad slikaš aparatom. Svaka. Pa, brate, ne znam, ja sam, šta znam, od 2000, ja mislim, 13. sam počeo sam da koristim fotoaparat i ne znam, ne mogu ja telefonom slikam, jednostavno, to mi je, kad se na nešto navikneš i kad ti nešto bude, ono, dobro kad funkcioniše, meni je mnogo teško da promenim to posle. Znači, da. Tako da, neke stvari koje su jednostavno meni ponekad budu teške, tako da, eto, lenjost čista. Dobro, za aparat treba malo znanje, brate. Treba malo, treba malo. Nije nešto, eto, recimo, Zoki Gavrić, imao sam prilike s njim da pričam, iza njega veliki pozdrav,
S njim sam imao prilike da pričam i on mi neke stvari bio rekao, on je baš ekspert za slikanje, on je baš je dobar, baš je dobar. Da. Ima tu još umetnika tu kod nas koji znaju da slikaju, znači među kolegama koji znaju da slikaju. Ja sebe ne ubrajam u neko ko je ekspert za to, ali recimo sam da znam neke stvari, nešto malo znam. To što mi je recimo dovoljno. Mene nikad neće biti jasno, baš me je Ceci objašnjavao. Uh-huh. Ti koristiš blic na aparatu. Da. Da. A kako blica? Ne razumem kako. Gle. Stvarno da. Kako je? Samo da ga... Koristi blic na aparatu. Ne znam kako blice. Da. A ja pretpostavljam da ti nemaš onaj CPL filter na aparatu. Ne čuje sam. Tu smo. Jel me sad čuješ? Ja pretpostavljam da ti nemaš onaj CPL filter na aparatu. Gle. Imam CPL filter, ali ja to ću uživo ti pokažem kad budeš došao. Čemu zapravo CPL filter može da služi. Znači imate one klipove na... A vidi jednu stvar. Znaš šta, ovi sada su se osuđuju taj CPL filter. CPL filter nije ono što vi mislite. Tako filter, je, bravo. Djevojke šminkaju pa filtere. CPL filter, ne možeš ljudima objasniti da je on samo da ga okreje, da ubiješ osjećaj. Tako je, bravo. Imaš one tačke na... špicu ramena gore. Znači, kad odradiš te to važno, ona ti je cela usijana. Znači, koža ti je cela usijana. Tako je. Znači, ti okreneš ovako i ubiješ. Znaš koja je fora? Znači, sad neki ljudi kažu, znaš, ja ne mogu da obrađujem fotografije. Znaš, to je varanje, to je... Pa da, ali, znači, tu ja opet da ne osudim nekoga, ali tu se ponekad malo ljudi i kriju i za toga uvijek kažu, znaš, zapravo ne znaju da slikaju dobro, a fora je u tome što uvek, to je ranije bilo, sad nema toga, sad se dosta koriste filteri, ali bilo je ranije toga da, znaš, na glase nekako, ali mnogo mi je bolja tetovaža uživo nego na slici. Pa, brate, gle, znači... Pa to svata tetovaža tako je bolja nego na slici. Naravno, ali znaš šta, znači, pokušaš bar da približiš tu fotografiju, to jest tetovažu na fotografiji, pokušaš da približiš, da je dovedeš u neko stanje gde će ona da bude najpribližnije onome što si zapravo uradio. Najpribližija, znači, oku kad ti vidiš. Da, tako da. Je. Znači, znaš šta, iskreno, opet ne osuđujem ljude, ali ne volim kad vidim slike koje su, gde je korišćen CPL filter, gde se koža ne vidi. Znači, gde je crna, znaš, ono, crna, i gde je bela šljahtava, gde se pozadina uopšte ne vidi nigde, i tako dalje, i tako dalje. Imate one reflektore sa CPL filterom i CPL filter na objektivu. Znači, i onda se gasi svetla okolo. I tako dalje, i tako dalje. Sad možda ja zadirem, možda će neko se osjeti prozvanim, ali imam jednog prijatelja koji mi je rekao, bio u nekom studiju, možda ste i sami imali prilike da se sretnete sa takvim slučajevima gde se ljudi žale. Znači, u smislu tom da neko od trenutnih gostujućih majstora, ne znam koje, nisam čuo za čoveka koji stvarno, ono, znaš, odradi dobro tetovažu, ali je na kraju zvao, to jest pitao je sve ostale majstore po studiju da ugasi svetla i da slika. To je najčešće fora oko tih CPL filtera. Na kraju on to uslika i kaže mi, ovaj prijatelj, kaže, brate, to uopšte nije bila tetovaža koju je on uradio. Znači, je to što je izbacio posle. Posle nekoliko dana mu dođe kako se zove ta klijentkinja koja mu kaže, koja se žali studiju, kaže, znaš šta, ovo što ja imam ovde i ovo na Instagramu nije isto. Hoću ovako. Znači, to je veliki problem. Pa jeste. Znači, to je stvarno veliki problem. Znači, tako da mislim da ljudi malo sebe degradiraju time i mislim iskreno da tetovaže koje su slikane bez tih filtera bolje izgledaju. Stvarno to mislim. Znači, to nije nikakva prozivka. Znači, stvarno ne bi voleo da se neko osjeti prozvanim za to. Pa gledaj, CPL filter. Znači, kad ga uključiš na obično svetlo. Znači, meni su sva svetla popaljena po studiju kad slikam. Aha, kada slikaš. Znači, da. Znači, CPL filter. Kad uzmeš da ga okrećeš, evo, tu je. On skida refleksiju, znači, brate. Samo skida refleksiju, ništa drugo. Znači, samo taj sjaj i čak ne može da ga ubije. Ako imaš, recimo, dva izvora svetlosti, ako se sjaj pojavljuje sa dva izvora svetlosti, on skida jedan, ali se drugi vidi, ili skine drugi, vidi se prvi. Ali opet to može da pomogne. E sad, što se tiče ovog blica koji koristim, gledaj. Znači, ima
to. To je umekšivač ocije. Znači, blic mi je unazad okrenut. A kad uslikam, podesim, dobro, sad da ne pričam o podešavanjima aparata, to je već, malo ću da budem dosadan s tim, mada, ovaj, i kad opališ, znači, pustiš toliko, blic toliko, toliko veliki intenzitet koji će da ti pomogne, da ti se to važno dobro vidi, ali da je ne sagori, znaš. I jednostavno, samo okreneš nazad, ono pali tamo i onda se svetlost vrati nazad, dobiješ mekanu svetlost, znači, podjednako u svakom delu studija. Znači, da. Taj trenutak uhvati aparat i imaš osvetljenu tetovažu koja ne sija. E sad, znači, to možda nije toliko efektna fotografija, ali ti predstavlja realno ono što si uradio. Da. Znači, to je, recimo, način na koji ja razmišljam, na koji ja pravim fotografije. Znači, opet, da se ogradim, tetovaža nikad neće moći da bude na fotografiji ista kao uživo. Da. Pre svega, jer ti gledaš fotografiju ravno, znači u 2D, a kad je gledaš uživo, gledaš je sa svih strana i to je skroz drugačiji efekt, znači skroz drugačiji doživljaj. Ali opet, samo kažem da bi možda trebalo da se približi samo ljudima i da bude najpribližnija vrednost fotografije onoga što smo uradili uživo. Eto, to je to. Da. Poslovao, zato sam, pokrenuo sam tako, zato što mi nikako nije bilo jasno, na primjer, priča s Cecijom, jer prvi put je Ceci me pomenuo tebe, razumeš, pa posle u priču, bule, to ono, ja kažem, kako, šta radi taj blic, razumeš? Da, ja i to je interesantno, skroz blic. Bukvalno ti dati sve jednako svetlost u celom objektu. Tako je. Ali ne uperiš direktno u tetovažu, nego uperiš... Ali opet moraš da nađeš negde ugao odakle će svetlost da ti se odbija. Ako imaš, recimo, ako staviš softbox, na primjer, i ako uperiš u njega blic, iako je on iza tebe, i ako se od njega reflektuje svetlo, opet će ti sija tetovaža previše, ima da bude previše svetla, zato što je to, on ti previše blizu, i refleksija od njega opet daje prejaku svetlo. Znači, opet treba da nađeš neki ugao gde recimo imaš zid, kao što je vamo nazad, znači da se od njega odbije od velike površine, da se odbije svetlost i da to bude svuda osvetljeno podjednako. To je ono kao što znam. Nije to teško da se provali, nije to teško. A koji aparat imaš? Ja imam neki stari Nikon D7000, koristim ga već dugo ga koristim. Znači, dobro, kod mene, ali, zna Peđa, meni Adam rekao da uzem D7500. Da, on je napredni malo. I koristim ovo je objektiv, fiksni objektiv 50 mm, ima blendu 1.8 i to mi je ono vrh, pravi oštrinu odlično. Meni je 1.8, ali 35. 35 mm, možeš i njegov. I on je dobar, vrate. Da, ali osetljem mnogo, vrate. Ja znam, 35 sam imao na Canonu, brate, znaš koliko mora da se udaljem od klijenta i malo mrdnem kameru, ono, brate, tamo ovako se vidi. Ali Canon mi nije. Treba ti autofokus na aparatu, zato što, ili da imaš autofokus na onaj motorčić na objektivu. Da. Znači, sad promenio sam kameru, sad imam Sony. Da, mirrorless, Alpha 7, trojku, Da, to je... Sony je mama u zadnje vreme, snimak, najte Sony pravi. Sigurno. Pogotovo za video. Da. Tako da, eto, to je što se tiče ovog blica. A Charlie, kad bude, u stvari, kad obojica budete došli kod mene, onda može biti detalje o tome pričamo. A brate, znaš šta, dogovaram se da odem kod Cecija, znaš šta, razumeš. Ja sam rekao sad u januaru, kad budem išao, ako budeš na Kopaonik, hoću da odvojim dva dana pre, razumeš, da dođem u Leskovac, da osjednim tu dva dana da budem s tobom, sa Cecijem, razumeš? Da, brate, dobrodošao si da znaš, dobrodošao si da razumeš. Jer znaš kako te kod mene dođem do gostovanja, brate, i onda i ovde termini, sve gledam da što više provedem deteta sa malom, razumeš, i pa godem na gostovanje, dve nedelje, dete raste, svaki put kad dođem pozdravljenje dete drugačije. Tako je. Ne mogu do Beograda, odem do Beograda čisto kad moram nešto da svratim, jer kod Pepića se svratio neki dan odnom u mašinu neku, razumeš, ne mogu da slatim do Eksera kad žena, na primjer, ide negdje završava, imam vremena blizu, odem do Eksera, do Buleta. Da. Nema vremena da odem da sednem sa Buletom i s Ekserom da mi napravi dizajn za leđa, već godinu dana krećemo leđa moja, razumeš? A nikako da odvojim, kaže Ekser, treba cijelo dan da sednem, da napravimo dizajn. Pa jeste sigurno. A glupo je da ga sam praviš, nije to zanimljivo, uvijek je dobro da daš slobodu. Ja sam prvo teo da mi ide pola Šabac, pola Sarajevo, razumeš, da mi ide na leđe, razumeš. Međutim, kaže, Ekser, ostavi to za nešto drugo.
I rekao, dao sam mi slobodu, nek prave što će, ne bude nešto do jaja, razumeš? Pa dobro, sigurno, to ne sumnje. Sloba će mi napakovati nogu levu celu za pola Šabat, pola Sarajeva. Da. Ali Boga mi, Milanče, iskreno, za tebe moram da stisnem muda. Boga mi, rekli su mi, ceci mi je rekao, moraš dobro muda da stisne za kod pa, kocića da ide. Pa de, brate, gle, znači, ceci tetovira unutrašnju stranu butine. Znači, ništa bolnije po meni ne postoji. Pa ja sam znači... to razmišljao tebi da dam, razumeš, kaže ceci, jedino ako si lud. Znaš šta, on uskoro ima termin kod mene, malo ću ja drugačije s njim da pričam. Šalim se. Brate, ja, eto što se, ajde to, mislim, ajde, i to mogu da kažem, znači, u životu, šta znam, imam preko 40 termina. Ovaj, a taj tu, ovo je tetovaža koju Kulić nikad nije objavio, čekaj da ga izreklamira malo. Ne, koliko se to vidi, ovo su portreti. Znači, taj tu deo, to je nešto neverovatno. To od prve sekunde kreće boli. Čak gore nije toliko strašno, ali taj tu deo oko kolena. Znači, a da, gledao sam to, masivni oni boli... portreto, jedan portret ovoliki ima. Vrhunski su, da. Vrhunski su i baš se potrudio. Znači, brate, oni su stari, ne znam, 7 godina nisu mrdnuli uopšte. Ovaj, ali mogu da kažem, to je toliko bolno mesto, to od prve sekunde boli. Znači. Znači, nema ono, znaš, malo neki predak da imaš toko tetovaže, ma kakvi. Od prve sekunde. Strašno. Mogu da ovaj, ali u principu, znaš šta, jednostavno pripremi se ti dobro ako budeš teo da dođeš da ti radim nešto. Brate, kod kelja mi nije bilo dobro. Meni je dok došao sa mnom, smenim se kad me krenuo celo, kad me krenuo ovaj ovde, deo ovde, ovo ovde, dole. A. Meni stvarno nije bilo dobro. Ali ti je verovatno to zarastu perfektno i to verovatno sad odlično izgleda. Brate, cijela slika, 95% slike 11-ka liner. Uzo magnum, samo malo ovde da proba, da ovdje ovdje malo, sve ostalo liner. A brate, liner. To što zakoveš round shaderom i linerom, to, brate, stoji posle 20. Kad ti rekao onda, sviđa mi se čatli što koristiš shadere. Da, pa shaderi su zakon. Znači, jednostavno, magnum ti služi, da, mislim, opet, nije pravilo, znači, ima ljudi koji sve rade magnumom, znači, opet su im te to važno odlično, znači, ali meni je shader i liner su mi osnovne igle. Znači... Shader, brate, shader i liner, kad radi celu sliku, što kaže Pepić, i on isto dobro koristi shader 9-ku, ovo sve. Mm-hmm. Nikad rad neće biti dobar svež, to kad zaraste, to bude blag. Da. Pa gledaj Dena Jakovljeva, njemu su svi radovi kad su sveži, onako, znaš, vidi se tekstura svuda, on cele potrete jasne, radi sa shaderom. Znači, to se vide, oni, kao što kao ja, znate za taj izraz Feder Senki. To je Feder Senke. A to je baš starinski izraz, znači ja sam to od bate čuo, znači kaže brate, a radiš i te one Feder Senke, znaš. Njemu se to vidi ovo je pobedničko. Ovaj, to se vidi na ovim, kako se zove, na svežim tetovažama, ali kad to zaraste, to su pegla, to je perfektno i to ostaje zakovano do kraja života, znači. A ja meni nikako neće biti jasno za Zokija, kako može raditi kolor sa 0,25 iglama, ili to mi nikada neće biti jasno. Zoki Gavrić? Da. Pa, brate, jednostavno to je, naviko je tako, stekuje rutinu s tim. 0,25, znači ili na primjer Excel što radi sa ravnim magnumima po tretu. E, to mi je fascinantno. Ja uzem ravni magnum, povučem, ako su obe linije ostalo. Charlie, ti nisi kompletan majstor. To nisam. Šalim se, ovaj, ej, brate, sve je stvar navike. Znači, ja koristim i ravne i zaobljene, tako da... Ne. Znaš šta, kad ti izbaciš iglu u volku i zakoveš je do kraja, to nema šanse da stane ovako. Pa dobro, ovo neće ostati tako, to što treba da ostane, to uđe u tako je. Šalim se, naravno. Pa samo, brate, mislim, opet, prilagodiš i materijal, i igle, i mašine svom načinu ovaj, rada da. I to je to. Kad nađeš dobitu kombinaciju, onda to jednostavno ne menjaš.
Ili menjaš toliko koliko bi trebalo da napreduješ, ako treba, ako imaš neki limit koji treba da probiješ, onda ovaj, možeš eventualno i oko materijala da eksperimentišeš, ali mislim da, da pre svega ovde stoji sve. Znači, nije u materijalu stvar. Da, isto ko sam Pepis kaže, što Čali ne probaš da radiš realizam sa 0.35 iglama. Pa da. Meni 0.35 ne odgovara. Meni su ovi, dok sam, dok sam imao sponzorstvo od Emale, poslali mi sve mi sisteme, poslali 0.35. Ja kažem, Bule, ti koristiš 0.35, daj mi adresu, evo ti sve. Ne trebam. Uzo, pes kutija sam uposlao. Da, da. Ne, ne odgovara 0.35, mnogo mi je, no, kako da ti objasnim, mnogo mi je gruba igla, mnogo mi je jaka, što kaže Pepi, neka gruba i jaka. Ali to kad zaraste, to će biti mleko. Ne mora ti bude bitno, ne mora ti bude bitno kakva ti sveža, ne moraš ni stikat koje je. Tako je, tako je. A kad zaraste, nek dođe, stikaš je zaraslu, tako je. Bez filtera, bez ničega, ukazuju zarast i to je to. Tako je, tako je. Slažem se, slažem se. Znači, pa, i brate, znaš, ja mogu da kažem da, da meni, bar, eto, to je moje iskustvo, ne mora da znači, ali 0.30 sigle, mi malo više pale kožu nego 0.35. Sa 0.35 mi ide malo brže i malo, malo manje oštetim kožu sa 0.35. Tako da ja sam prešao 0.35 možda 3-4 godine. Tako nešto. Znači 0.35 isključivo. Da. Manje imaš prelaza, a? Manje se zadržavaš. Da. A vidi, evo, bolje, već sad kad pričam, već sad kad pričam o tome, sad ću vidjeti da uzem neke sisteme, razumeš, 0.35, da probam, razumeš. Da vidim šta je kako. Zovi Buleta da ti vrati. Ne, na primjer, sad idem za 5-6 dana, malo su nastavljeno na leđa onog Batmana, ono 0.35 sam radio grama, i uzet ću 0.35, baš da nastavim. I kad dođem sljedeći put, baš da vidim koja je razlika. Pa možeš, znači, ja sam bio na nekom gostovanju u Luksemburgu u jednom studiju gde sam išao često, ovaj Holy Ghost, sad se taj studio nažalost zatvorio, ovaj, u nekom trenutku je bio, bili su tamo simo, brate, ovaj, magacin opreme, mogu si da biraš svašta si mogu da koristiš, znači, baš je bio dobro opremljen. I u nekom trenutku meni zafalio neki sistem i video sam da ima kvadron samo, ovaj, kako se zove, samo 0.35. Evo, kažem sebi, de, sad su im da radim, znači, ali, znaš, rekao, ali ajde, znaš, treba mi taj sistem, ne znam, bio sam se nešto, nešto mi je bilo neophodno, baš taj sistem i nisam mogao ništa drugo, kad sam ga uzao, baš mi je bilo ono, rekao, čekaj, stani, znaš, kad za nešto imaš onako neka predočekivanja koja su negativna, i onda to samo može da bude bolje od onoga što ti imaš to predubeđenje, znači, jednostavno, mene ta oduševila ta igla, znači. I onda sam rekao, samo ću ovo da koristim od sada. I prešao sam, tog trenutka sam prešao 0.35C. Znači, opet, da, onako, doživiš jedan napredak, renesansu. Pa jeste, pa navika, brate. Sve se svodi kao što si ti rekao, brate, tako, navika. Tako. Daš joj malo sigurno vreme, brate, i onda i ruka, brate, već navikne taj pokret rukom da se i to upegla, brate, na 0.35. Jeste. Pa Čarli Sloba, mislim tako, da je rekao baš u Beogradu, brate, da je rekao bio da čim mu je senzitivnije koža, odmah prelazi na 0.35 igle, brate. Da. Jer, opet kažem, znači, imaš, recimo, Kulić koristi baš, on je baš uporan da, on je baš detaljan, onako, baš je detaljan u svoj pripremi, znači, on koristi 0.30 za crno-belo i koristi 0.35 za boju. I on, recimo, to njemu prija i to kako, i da on pređe na 0.35, nema šanse, ali, brate, kad neko pronađe dobitnu kombinaciju, onda nema potrebe da nešto eksperimentiše, kad mu to radi. Da. Znači, recimo, ja sam malo drugačiji pristup imam, i jednostavno, za to i postoje, znači da te igle 0.30 nisu dobre, ne bi se pravile. Da 0.25 nisu dobre, ne bi se pravile. Znači, sve zavisi koji pristup imaš i kako ih koristiš. Znači, a sve igle su dobre, sve boje su dobre. Ja nikad nisam u životu probao 0.25, brate. Pa, ako znaš razliku između 0.30 i 0.35, iste razlike između 0.25 i 0.30. Meni ovi poslali sisteme, poslali mi šalim se, 0.25. Postali mi trojku lajna 0.25, ako ljudi, a ne radim obrve. Obrve, brate. Znači, pa brate, znaš šta, probaš jednostavno. Što da ne, probaš u svakom slučaju, vidiš. Neka te nešto iznenadi, znači nešto stvarno može da ti, ovaj, može da ti odradi posao neočekivano. Stvarno, znači, da. Eto. To je, šta znam, i moj savjet,
ljudima. Šta, generalno ništa te ne, ništa te ne košta da probaš, treba ti malo samo strpljenja i vremena, znači. Ali nikad ne znaš na koju stranu može da te odvuče i kako može da napredneš. Tako da. Da. To je to. Koje vi savete dali, brate, ljudima koji žele da krenu da se bavite tetoviranjem? Uf. Znaš šta, pa gledaj. Mnogo popularno postaje tetoviranje. Sad, popularno među raznim nekim mladim ljudima koji gledaju to kao način da zarade lak novac. Ja sam tako krenuo, na primjer. Ali, opet kažem, posle 3 odrađene tetovaže, ja sam znao ću time se bavim. Jednostavno, tetoviranje je jako zanimljiv i jako lep posao. Kako da kažem, posao, aktivnost pre svega. Znači, gde možeš da stvarno da uživaš u tome. Znači, ali ako ga radiš na silu i ako ti nije ono, ako ti nije stalo da grizeš i da napreduješ, bolje ne. Ali ako ako hoćeš da napreduješ, ako te to vuče i ako vidiš sebe u tome, ako te baš onako vozi da to radiš, znači samo napred. I samo hrabro, znači sećam se prve tetovaže koje sam odradio, meni su se tresle ruke prvih 15 minuta. Onda sam rekao sebi, ma šta, kako? Idem i guram. Znači, od tada ne sećam se da sam posle nekad imao ponovo tremu. Jednostavno, samo hrabro. Znači, ne postoji greška koja ne može da se popravi. Ne može, ovo je pre svega za mlade početnike koji žele da se bave tetoviranjem, ne postoji greška koja ne može da se ispravi, ne postoji nešto što ne može da se uradi, a čovjek zamisli ako to ne želi dovoljno. Znači, ako ti stvarno želiš da napreduješ u nečemu, siguran budećeš da dostigneš baš visok nivo, znači. Ali da. Moraš baš da budeš predan. Baš da budeš predan. Tako da, eto, to je to, otprilike. Čarlika, to je to što, hvala Bogu, sad imaju ti seminari, razumeš? Evo sad, da. Sad za vikend prave start paker seminar, baš za početnike, razumeš? Koje sisteme, koje igle, koje mašinice, sterilizacija i sve. Sad ti po Šarcu tu ima ljudi, razumeš, Čarli, ajde da mi naučiš nešto. Nije problem, dođi ti ko mene svaki dan gledaj, razumeš? Ali evo ti prilika, brate, ti ako želiš da budeš na tu majstor, neće te interesati ni koliko je para, ni šta, ako nemaš pozajmio bi, razumeš, da odem ta 3 dana, nešto ću naučiti, razumeš? Tako je. A ne, nema para za to. Neće tebe biti ništa, razumeš? Daj Bože da ti uspeš, razumeš? A čim ti štediš, da ulažeš u sebe, nema tebe ništa. Ej, brate, nekad ljudi nisu svesni toga, znaš. Da. Ja tako mislim, brate. Pa jeste, to je sigurno. Sigurno. Znači, kad smo mi počinjali, nije bilo ti seminar. Bilo je, gdje je bio seminar. Bio u Americi, bio negdje. Da. Sad je sve dostupno. A hvala Bogu, svako malo izleti neki artist, počeo da šara pre godinu, dve dana, kida, ubija. Razumeš? Jeste, da. Jeste, sigurno. Zato što mu je sve dostupno. Evo ti Đole 3,5, ne tetovira ni 4 godine. Tako je. Šuri malo, netko šuri tako mu kida. Kida. Kapa dole, razumeš? Kida, ali on je dobar prijatelj i to sve, recimo, on je tako motivisan lik, znači, to se odmah vidi, znači, nadam se da ne sluša, veliki pozdrav za njega, da se on ne pogodi, znači, on je jako motivisan lik, znači, zbog toga što je toliko motivisan i toliko je onako koncentrisan na to, znači, on je došao kod mene, izvadio je kako se zove, iPad, gde je imao, ne znam, 1000 priprema, znači, 1000 skinutih nekih fotografija koje planira da kombinuje i to se zna. Njega to jako vozi, nije ni čudo što je toliko dobro. Pa da, to je bitno. Kaj, Đole, se da ga pozdravim u Životeka, ja dođem tamo u Pragu, postim od njih, evo ga Čarli u Životeka. Tako da, veliki pozdrav za Đole. Kida. Đole. Odličan. Brate, sve je to, brate. Pitam evo za kraj razgovora. Šta Dobro. Za vas predstavlja uspeh u ovom poslu? Ajde ti, Čarli. Pa ajde ti, Milan. Pa, znaš šta, uspeh je da... Uf, čekaj, treba mi malo da se konsolidujem, da lepo smislim rečenicu. Pa šta znam, da budeš pre svega zadovoljan time što radiš, da ti dolazak, opet... Znaš, i ovo je radno mesto, znači definitivno. Znači, da ti taj dolazak na radno mesto ne zvuči kao dolazak na radno mesto, nego da jednostavno možeš da dođeš i da kažeš, znaš šta, da nas ću da provedem lepo dan i da ti dan bude lep i da nakon tetoviranja budeš okej, da ne budeš, znaš, imaš neka dane
kad jednostavno odradiš nešto, ti si iscrpljen emotivno, ali to nije to, znači to ne bi trebalo tako da bude. Znači da, da imaš bukvalno što više dana gde ćeš da budeš srećan na kraju radnog dana. Znači to je po meni uspeh. A samim tim, ako ti bukvalno radiš taj posao radi posla i da ti njega obavljaš i da budeš, da osjećaš ushićenje dok ga radiš i to sve, tebi će ono donesi i novac i prosperitet i sve. Znači, ako, ako kreneš da ga radiš na silu, kao i svaki posao, ako, ako gledaš da ga radiš samo zbog para, to je mnogo teško, to je, to je baš onako, baš, baš mnogo teško. Znači, samo, eto, to je, recimo, po meni neki, neki uspešan, uspešan neki put životni u ovom poslu, da tako kažem, ako možeš da se nazove posao. Pa posao, kako nije posao. Tako, tako je, i opet moraš to, gledati, to, svakog klijenta moraš gledati jednako, razumeš? Tako je. Koji tako ti dođe u sud, ovaj što će da radi u lišnju, da to važuće, ona sveće da ima veliki projekat. Tako je. I tako treba je biti pre svega čovek, brate. Tako je. Gle, ovo moram da, moram da kažem, to je, to je stvarno moje neko mišljenje i moj neki stav. Znaš, uvek ćeš da budeš zadovoljen i srećan ako svakog čoveka s kim pričaš gledaš da je više od tebe. Znači, ne da ga gledaš sa visine, nego da ga gledaš da, da je on više od tebe. Ako tako gledaš svakog čoveka, zamislite samo koji bi raj na zemlji bio da, znaš, da svako od nas gleda svog sagovornika kao nekog ko je na višem nivou od njega. Da. Znaš, to bi bio raj na zemlji. Znači, ako uspeš to da uradiš sa svakim klijentom i da imaš strpljenje za, za njega, da bukvalno da vežbaš smirenje i strpljenje, znači, to je, znaš, ta, znaš ko je to blagoslov? To je, kakvi? To je odlično. Tako da i tu, tu se, tu, u nekim tim, nekim malim trenucima čovjek može doživi sreću i da doživi baš onako, da, da jednostavno, da mu, i, da mu svaki dan na poslu bude dobar, da mu svaki dan na poslu bude lep, bez stresa, bez nerviranja, bez ičega. I ma, da, brate, jednostavno imam, sve doživiš mirno. Kad imam stres, brate, kažem, druže, nisam danas za šaranje, idi kući bolje. Pa i to je korektno. Korektno. A razumeš? Jako. Možeš se ljutiš koliko hoćeš, brate, neću da te userem, razumeš, nije mi dan. Posvađao sam se sa ženom u kući, drkla mi je živac, razumeš, neću na tebi da se istresem i to je to. Zakazat ćemo drugi termin, na miru ćemo raditi i, bar ja tako gledam, razumeš. Pa ostali klijent, eto ti situacija, eto ti situacija, juče je došao klijent, da mu završi ruka, brate, poveo njih pet, brate. Brate, ne smeta meni niko, brate. Nije, nije stvar u tome, brate, treba mi, treba mi, treba mi koncentracija, nema, on tu priča s njima, smeje se, smeju se tu, drekenjaju se, ok, gužba. Povedi, druže, evo ti kafić, 10 metara od mene, sve te pite kafu, plaćemo kad budemo završili i to je to. Jeste, jeste, slažem se. Ne, ne smeta mi niko, razumeš, nije sporno, povedi koga hoćeš. Dovedu još ovde, nego uđu malo vide i dopiju kafu i to je to. Mislim, pa jeste, ne mogu jeste tako. Jeste, jeste, to je normalno, to je normalno, znači tako da jednostavno, na kraju, znaš, čak i ti ljudi koji dođu i misle da će ko zna šta da vide tokom tetoviranja, posle 15 minuta se smore, znaš. Da. Tako da, ali pa dobro, eto, jednostavno, znaš, ajde, ja nemam tih problema, znači, stvarno, meni ljudi dolaze uglavnom sami, znači, moram da kažem, eto, ja imam tu izuzetan taj neki dobar splet okolnosti da, stvarno, ljudi koji dolaze da mi tetoviraju, znači, stvarno, nema problema, nikakvih, znači, ne mogu da se setim kad sam s nekim imao neki problem. Znači, nešto da, evo, tog tipa, znaš, da mora da urlam neku, ne, kako, sve je dobro, Bogu hvala. Tako da. Okay. Sve to bombonjera. Tako je. Ljudi, hvala vam što ste se odazvali pozivu. Hvala, brate, tebi što se nazvao. Hvala, Đapice. Po drugi put, onaj prvi snimak briši. Ti si mi, Charlie mi je bio prvi gost. Imao sam pilot epizodu ja i Marko Crv i prvi gost mi je bio Charlie. A sad je koja? 48. 9. epizoda već, brate. Da. Tako da, nadam se da nismo bili ono mnogo dosadni, nadam se da brate, smo... Brate, bilo je super, imali... ti si Milane, na... mini seminar si održao, brate. Pa, hvala, brate, ovaj, hoću da kažem da jednostavno, eto, nadam se da je bilo nečeg pametnog da se popamti, da tako kaže. Treba da se družimo, treba da se vidimo, brate. Da, svaka prilika viđenja i to sve, brate,
što kažu, brate, dođeš na konvenciju od 150 artista, njih 70 međusobno ne pričaju, razumiješ? Mislim, gluposti. Ali vidi, to su sve gluposti, to su sve sitnice, razumeš? Ej, brate, gledaj, još jedna stvar, znači, eto, to mogu da kažem, jednostavno, naš posao je takav da jednostavno, nas ljudi koji dolaze da se tetoviraju, vide kao neko ko radi nešto što drugi ne mogu da rade, što zapravo nije tačno. Znači, dovedi kog god hoćeš sa ulice, koji, mislim, možda se ne slaže baš svako sa mnom, ali ja tako mislim. Znači, dovedi kog god hoćeš sa ulice, koji ima malo talenta za tetoviranje. Ako uspeš da mu, da ga tako našteluješ, da ga, samo sekundu, aha, tu sam, da se on skoncentriše i da to nauči, on će moći da tetovira. Znači, ali hoću da kažem, da nas ljudi dižu u nebesa. I to samim tim je vrlo opasno iz tog razloga što se kod ljudi pumpa ego, kod ljudi znači koji tetoviraju. Znači, i onda samim tim ti vidiš sebe kao neko ko je iznad drugih. I kad se takva grupa ljudi sastavi gde su gde je svako naštelovan tako da drugog vidi ispod sebe, to je stvarno, to je baš pakao. Znači, baš, to je, znaš, te konvencije i sve to, znaš, ukapiraš da kada učestvuješ na konvenciji, da digneš neku nagradu i to sve, u tom trenutku ti je to raspoloženje vrh, znači ti si, bre, znaš šta, uzvišen, da tako kažem, ali to prođe posle nedelju dana, ostane ti samo nagrada koju imaš okačeno na zidu. Da. Uopšte nema potrebe da se, znaš, da se žrtvuje neko dobro raspoloženje i to je mnogo važnije od bilo koje nagrade. Znači, i taj sam odnos među ljudima je mnogo važniji od bilo čega tu materijalnog na toj konvenciji. Te konvencije i treba da budu napravljene da se ljudi pre svega druže i da se druže zdravo, da se druže i da se bude kako tako treba, je. Ne da gledaju sve, gledaj ga ovaj, šta pa šta, brate, isti smo svi. A pazi, znači, jednu stvar, isti smo na koliko konvencija i Peđa bio preko i ja, tamo nećeš vidjeti takve stvari. Tačno, brate. Da su tu na konvencija, da niko, da nema sad od 500 artista, da njih 300 tako ne pričaju među sobom. Do toga nema tamo. To je tako samo kod nas ovde. Ja ako tačno, ako, tačno, ako misli da grešim, ako neko misli da grešim, nek me ispravi. Ali ja kažem da tako. Ti se sećaš, brate, s koliko smo radili, brate, ovi špancio, svi se drže međusobno, brate, da ne veruješ. Da, bravo. Znaš kako kidaju jedan za drugog, brate. Jeste, naravno, i treba. A samo kod nas je to sranje, brate, taj ljubav, mora da se ogovara. Temperamentni smo previše i previše pijemo kafu. Šalim se, previše smo temperamentni, tako da, ali dobro. Ali opet ima i toga, ti stvari, razumeš, što, na primjer, sad neko je došao meni, rekao, za tebe, ovaj za tebe je dužak, imaš neki problem, nazovi me, pitaj me, ja ću te reći, razumeš, tako ili nije, razumeš. Što ljudi međusobno drugi posvađaju drugara koji su radili zajedno 5 godina, na primjer. Ja, jeste. I on će njega poslušati, a neće tebe saslušati i poslušati. Tako je. I situacija je bila tako. Tako. To je glupost, ali kako se zove, znaš, sve to treba se zanemariti. Treba čovjek pre svega da gleda, da on bude ispravan, da ispravlja sebe. A sad, kakvi će drugi budu, nemaš utice na to, tako da. Eto, to je to otprilike. Biće ovo dugačka epizoda, boga mi. Kad kažete, evo ja se isključujem. Tako da... Hvala vam još jednom, brate. Stvarno prošlo vreme, brzo, brate. Ej, hvala puno, Peđe, brate. I eto, drago mi je sad što se mi u ovom priliku upoznajemo, trebali smo još Anija se upoznao. Dobro, bit će prilike, tako da znate, dobrodošli ste kod mene. Zdravlje Bože. Tako je, tako. I ti također. Tako. U Šabac, kad budeš išao nego, hvala, brate, tu sam. Hvala, brate, imamo kontakt, tako da na vezi sam. Tako, pozdravljamo vas, ljudi, pa se čujemo i vidimo. Svako dobro i vama i svako dobro svim kolegama i svi koji gledaju i svima generalno. Tako da... Držite se, ljudi. Vodite ljubav, a ne rat. Da, tako je. Pozdrav. Tako, braće, vidimo se, brate. Ćao. Pa se čujemo. Ćao.